ljudi me često zaustavljaju kao jao, Morija bi mogla ponovno da se okupi da svira. Ja sam jedno pitanje za njih svaki put, znaš, reci mi jednu pesmu Morija. Niko ne može setiti ni jedne jebene pesme, zašto? Zato što nije bilo, znaš, YouTube-a, nije bilo Facebooka, nije bilo šerovanja, nije bilo toga da ti, dobiješ, ne. Imao si kastafon, pa snimaj s kastafona na kastafon. Znaš, niko ne pamti ni jednu pesmu, ništa. Svi pamte osjećaj, svi pamte da mi je bilo dobro. Svi pamte da mi je bilo super na svirkama, ali niko nema pojma o čemu smo mi pevali. Niko nema pojma šta smo mi to pričali. Niko nema pojma šta smo mi predstavljali. Svi znaju samo da mi je bilo dobro. Moramo se malo vratiti da se ljudi neki sete kako je bilo. A evo kako je bilo. Postojala su mesta gde se i sviralo. To ne može da se kaže da su bili klubovi kao za sviranje i da je to kao funkcionisalo na način na koji klubovi funkcioniše. Znači da se tu kao ima neki raspored, zna se ko kad svira, ko dolazi, da su tu najave, da je tu kao stalno. Žuta kuća, Garuda, Atrium, prostora koliko hoćeš, bendova na sve strane. Svirki daleko da je bilo ono kao brojčano kao danas. Znači bilo je da te zanima nešto 2 puta mesečno. I onda kao, nema veze da li svira bend koji voliš, slušaš, da li su tvoji drugari ili je to nešto što nisi baš lud za njima, ali kao, znaš, i gitare su u pitanju, pa kao ideš. Naravno, išao si na sve. Nešto se dešavalo. Dešavalo se jer je bilo drugačije. Drugačije nego danas, drugo vreme, druge okolnosti. Gde je bila utičica da se ušteka, tu se mogla praviti svirka. Bilo je 24-ka koja je radila otprilike do ponoći, je bio strani rock, od ponoći se puštao neki domaći XU rock, a s vremena na vreme bi ih usralo da naprave svirku. Sviralo se po školama, sviralo se po klubovima, na nekim kantama, pojačalima, Bog te pitaj kakvim. Nije bilo dobrih instrumenata, nije bilo dobrih mesta za svirke. A opet na kraju ispostavlja se kao da to nije umanjivalo, da se to dešava već naprotiv. Postojala su razna čudna, sećam se recimo nekih koncerata, bukvalno pored plaže, na Ribarskom ostrvu. Znači, otprilike, mi smo bili kao neka grupa muzičara i ljubitelja muzike i, znači, dovijali smo se. Znači, postojala su razna čudna mesta. Svi smo ipak razumeli da se dešava nekakvi suštinski lomovi, ali ipak kao mladi ljudi smo pokušavali da u tom periodu da ljudi najintenzivnije osjećaju život, da živimo kao i svi normalni. To je bilo tih kao par mesta gde se kao s vremena na vreme su se dešavale svirke. Tada nije postojao nikakav tretman. Sam si dovlačio svoj razglas, svoja pojačala, svoje instrumente. 5-6 bendova je sviralo na jednom setu bubnjeva i ništa se nije događalo sem toga ako ti sam se ne pobrineš za taj koncert. Znači, od organizacije do samog koncerta, do pozivanja ljudi, do lepljenja postera i šta ti ja znam. Mislim, kakva organizacija? 88. 89. je Novi Sad bio jedan od gradova gde je bilo najviše tih nekih punk bendova, garažnih bendova, oi bendova, ne znam ja. To je neki žanr samo novosadski izgleda bio, gde ta muzika bila nešto post-punk sa primesama navijačkog nekog, punk, skins,
hardcore. Bili su ljudi ili preloženi, ono jako preloženi metalci, ili potpuno nisu kapirali tu priču, bilo u nekom drugom filmu. Ima si Pukurec tog glam metala u Novom Sadu. To je bilo preko. Pičku, liman jebote. Čipkice, karnerčići, tapirane kose, ono. Neki divljaci tamo divljaju po gradu, pištolji rade. Sve je to neka refleksija na ono što se događalo. Nismo svesni počinje kuvanje u Jugoslaviji. Jel, neće biti rata, neće biti ničega. Mi sviramo baš s briga za sve ostalo. Sećam se da sam sve pare koje sam imao ušteđene, dobijene ono kao kad ti baba da li u knjižicu ili ti tutne. Sve sam slao u koverte, pakovao u koverte, duple papire i slao u inostranstvo po ploče. To mi je kao prva asocijacija na kraj 88. 9. i 90. Da smo svirali u autobusu gradskom GSP-a. I Branko Andrić je bio napred tamo kod vozača, on je bio jedna predstava, mi smo bili druga predstava tamo gde je onaj zglob autobusa, to je bio onaj veliki autobus. I mi smo onda okačili činele po tom autobusu, doneli smo ksilofone, harmonike, ne sećam se više šta sve nismo imali. Ali je sjajna stvar bila što je to bio običan autobus gradski, linijski, koji je išao od gradske stanice, znači od željezničke stanice do tamo Sedmica je bio. Eto, to se sećam. Odlazili smo najčešće u Žutu kuću, ono kao to je bilo neke meeting point, jer ono kao imali su stvarno jako dobar razglas. Stecište ludaka, otpada sa limana, alkoholičara, pankera. Žuta kuća je isto bilo ono ustanova Saveza socijalističke omladine Vojvodine. Su, kada im je falilo cuge na izložbama, shvatili da bi zapravo trebalo da naprave, da otvore kafić. Pa su onda zvali Edija Kellera, da im on to organizuje i onda je on napravio nešto što se prvi put nazvalo Club, a to je bilo The House Club, ili ti žutara. Edi koji je držao Žutu kuću, često je pravio tako neke koncerte gde su bili mnogi bendovi. Tako, male svirke u Žutoj kući, tako 50-100 ljudi maksimalno. Samo da se tuče, da se udara nešto, da se radi, a mi smo tamo vežbali, ne znam, ja dok sam bio u obojenom programu imali smo jednu prostoriju pored, gde smo manje više pripremali drugi album, ajde da kažem. Bili su ljudi na koncertu, recimo, u Žutoj kući, Punilo je napravilo 3 koncerta, onako konceptualno smo to uradili. Pritom su oko Žute kuće skinheadi ovako trčali kao neko kolo, neko ritualno su napravili, mislim, Aljoša se usrali čoče, ovo kao sektaši nešto, mi smo kao tako bili protumačeni. Nisam baš dobro poznao ljude odatle, ali nekoliko njih svakako je imalo dobro razumevanje šta je umetnost. Sećam se nekoliko koji nisu imali, koji su imali nekakve izložbe prepariranih mačaka. Tadašnji Atrium, recimo, on je isto imao dosta svirki, se tu održavalo, jako je prostor bio podrumu, bez vazduha. Prepun dima i buke, kreće se prema bini, sjevaju 2 reflektora crvena, prilike. Rupa koja je radila tu na Trifkovićevom trgu. Linea, to je bilo privatna diskoteka, gradska, gde smo se mi uvalili već neke 89. godine, Vojislav Žugić, moja malenkost, još tu prijatelji iz Kapetana Leše, mi smo Vojislav organizovao koncerte, mi smo bili DJ-evi, istovremeno svirali u bendovima. Kazino Spensu, pa sad su tamo butici, lokali, šta već, nemam pojma, to je tamo pored Kadice, to je bio kao neki, ajde kažem, poluprofesionalni, možda televizijski studio, tako izgledalo. Kultno mesto Garuda. Uđeš unutra, imaš lepo šank, s leve strane je bila bina. U suštini taj klub izgleda super, to je bio onako tamo iza Futoške pijace, znači to je taj još uvijek neki, ajde tako da kažem, stari deo grada, koji onako podsjeća arhitektonski na Podbaru, šta ja znam. I to je bila tako jedna stara švapska kuća u kojoj je bio jedan mali klub koji je izgledao baš onako kako bi trebao da izgleda jedan mali rock'n'roll klub. Imao je mali bilijarski sto, imao je malu binu i bio je savršen za svirke, u stvari baš za svirke nekih malih bendova, recimo do 100 ljudi možda neko. Mali šank i još jedan manji prostor gde je, ne znam nijak kojim čudom stavljen bilijarski sto kojim ne možeš da igraš normalno.
jer sa svih strana štapom udaraš u zidove, kako god da staneš. U zavisnosti od toga ko je konobar, ta ekipa je dolazila i takva muzika se slušala. Naravno, kad sam ja bio konobar, slušao se punk, ska i dolazila je punk ekipa, skinhead i punkeri. Mislim da je kroz Garudu su svi alternativci i underground ljudi prošli i provali interesantna vremena. Jednom sam ja svirao u Garudi sa Pešićem, sa Sašom Pešićem, kao dead businessman. U vreme restrikcija, pa smo se dogovorili, bit će koncert, taman kad struja dođe i onda 2 sata, pa onda struja opet ode. Kada smo svirali u tom nekom vakumu. Prva svirka moja lično, 11 godina, 1991. Kataklizma zvuka. I beše neki band Pitbull, bila je to Rokoteka. Rokoteka u centru grada, šta je posle bilo to lokaciji, ne znam, ali to je bilo kultno mesto početkom 90-ih. Za mene je to bio jedan apsolutno kulturološki šok. Znači, to je bilo nešto što ja nisam mogao da predvidim šta ću da živim to veče i mislim da je taj koncert Kataklizme zvuka upravo imao uticaj na ono što će kasnije da nastane No Abuse i cijela ta priča. Prvo silaziš niz jedne onako prilično uzane stepenice. Istrme. I onda uđeš u jedan onako, pa kao vinski podrum onako, lučni. Tamo su se skupljali neverovatni likovi, i punkeri, i metalci, i rockeri. Kod Rokoteke je bila varijanta, stage je bio, mislim, to je bilo ona je, uska, dugačka i stage je bio na toj dužoj strani. Imali se masa nekako poređe, kasnije su oni to izmenili, pa su na kraj stavili, što je logično. Prvi koncert Džajali Bu smo tamo slušali, gde smo odskakivali onako među pet ludaka, bio je neki bosanac za poker aparatom koji je vikao Alice in Chains i udarao glavom umjesto rukama one bodove. Unutra, znači, Megadeth, pivo i ribe s crnom kosom. Mislim da je to dovoljno objašnjenje. Bilo je prilično zagušljivo unutra i mračno. Imao si podijum za šutku. Imao si podijum za šutku i večito je treštala neka punkčina ili metalčina. Upečatljivo je bilo kad smo na Mitesersi i Proleće zadnji koncert svirali, jer se kao Proleće razilazilo, Mate i ja smo išli u vojsku. Bilo je onako stage divinga, nošenje na rukama, komešanja, bacanja. Onda je neko, znaš, kad nekog nosi pa digne gore noge pa udara od taj plafon. Kad svirali Fear of Dog i Ateisti, pa mi je se raspala ona, kako se to zove, pedala za bas bubanj, dok sam ja sviraš bubanj u Ateistima. Pa onda lupo sa palicom, kao sve što je trebalo da se udare u bašnjak, on je lupo palicu. Rokoteka bude, ne možeš proći. Još i napolju ostane ljudi. Ali bukvalno na ta vrata Rokoteke se davale lopovske, pa je po glavama se ulazilo, pa znači strašno jezivo. Tamo se najviše i upoznavala ekipa, znaš, svi smo mi bili klinci, 13, 14, 15 godina, nismo se mi međusobno poznavali. Iz različitih delova grada. Svi smo bili iz različitih delova grada i onda smo se tamo nekako pokupili svi na gomilu, ovako, više oko muzike i zajebancije. To je bio internet 90-ih, jevi. Tamo je mogla da se svira, tamo je bilo okej što se toga tiče, nisu imali neki kao standard, znaš, pa da neko ne može tu da svira. To je bilo dobro u vezi tog mesta. Sećam se da sam ja s jednim bandom svirao, da nam je Mikela pred koncert rekao, jebi ga momci, nisam nam bio bas pojačalo. Dobro, Mikele, nema problema. Bio on basista, uzeo i otpeo bas kako počinje pesma. Odemo Beli Uroš i ja u Rokoteku, izmaltretiramo metalce, tražimo im pare, oni kažu da nemaju i onda ih mi nateramo da skaču, da vidimo da li zveckaju. Znači, ko zvecka, taj ima siće u džepovima, razumiješ? I onda se vade kako su im to ključevi. Onda se vade kao, to su ključevi. Ja rekao, super, ajde izvadi ključeve pa skači ponovo. Da čujemo da li zveckaš. Bilo je i takvih situacija. Mi smo od tog kluba napravili bukvalno čitavu scenu. U Porti bila je jedna dugačka klupa, bukvalno 10-20 metra, tu su svi punksi bili, punksi, skinsi i naravno Deni, u Pašćevu. Tamo smo viseli ko Sadam na omči. Bio odličan prostor, taj u Zemljane Ćuprije Hard Corner klubu, gde smo imali probe i dosta bendova je tu i vežbalo i imalo i koncerte. Buž je to držao, razumeš, tu smo i visili, Hard Corner je bio, Voja Žugić, ekipa, oni su taj deo držali šanki, pa davali cugu, posle toga bila ekscesa, dolazili su naš skinheadi. Prevrnuli su kola policijska, iskakali, popeli se, iskačali.
tu je pohapšeno posle, ne znam ko sve nije. Nalazim Voju sa razbijenim nosom, fali mu pola glave kose, razumeš, vidim puna kanta je bila recimo pramenova kose, jer upali su unutra i napravili su hajkiri recimo. To je bio neki društveni, da kažem, kao neki socijalistički kulturni centar. Mini kompleks koji stoji prazan i onda se underground useli u to. Mašinac je bio naravno mesto kultno gde su, mislim, osim novosadske scene, bilo je dosta onako bendova iz celoj Jugoslavije, uglavnom alternativne scene je bilo, Disciplina Kičma, Satan Panonski. To je neki hol fakulteta koji dobije neku draž sa koncertom i nekom žurkom. Bilo je jako puno ljudi, jako zadimljeno. Ako dobro pružiš ruke gore, možeš cevi da dohvatiš pa da se vešaš, da se lepi pod od piva dole za starke, jel? To je bilo onako mračni klub, zadimljen, niski plafon, prava underground punkčina, atmosfera. Znaš, puno znoja, energije, besa, baš to je totalno bio šok, sećam se kad sam to vidio. Još kažem ti, tad je bilo uobičajeno da dođe do nekog nasilja na koncertu, znaš. 90. su bile poznate po tome da je bilo retko koja svirka, da nije bila bar jedna tuča na svirci. Obično je se to počelo sa pogom, tad je puno tuča bilo. Tad je puno tuča bilo. Sad se uopšte nešto ne tuče, recimo. Meni su čupali minđuše, redovno, pocepane uši, ne znam, u tim guranjima, uganuće nogu, zglobova, skakanje, evo, pričamo, lomljenje prstiju, znaš, tako tih nekih povreda. Jebi ga, odiš na svirku, umreš tamo, dođeš kući pun masnica, podiran, kao da su te kerovi kroz trsku vijeli. Manje više jedna svirka nije mogla proći, a da ne bude skandal. Ako ne bude skandala, onda je svirka propala. To Novi Sad bio poznat po toj ekipi Skinsa i Punksa, tu si svašta pričali smo već o zemljenim ćuprijama, o Kadi, bio je tu i Simbe Svinja, sećam se onog incidenta kad je Bobiški zabio sekiru u nogu, isto je bilo ne. Znači, dođeš na svirku u jednom momentu, neko mlati sekirom i drugi sekundi kad se okreneš, jedan lik ima tu sekiru u nozi otprilike, tako da znaš, mi smo bili klinci, ovi stariji su nas čuvali, ali to, početci 90. te stvari, ne. Nije bitno koji je razlog, ali bila je ekipa gomila skinkheada koji su, kao, znaš, čušne nekoga, potuku se između sebe, nešto se desi da se to prekine. Recimo, bila je jedna sjajna svirka, mislim, stvari više sjajan događaj nego sjajna svirka. Svirali su Provokacija, a predgrupa je bila UMT i na toj svirci je bila jedna masovna tuča između Skinsa i nekih dizela. Upali su neki ogromni dizeli, njih jedno 15, koliko se ja sećam. Bilo je tu i oružja, bilo je svega. Ja sam se tako jedno veče u nekom noćnom takozvanom disko autobusu vraćao kući. Onako iznabadali su mi svetski. Tukli su me od Satelitske pijace do centra Veternika. Bukvalno ako zađeš u pogrešnu ulicu, ostao si bez patika. Nas dvojica smo baš imali avanturu. Na Trifkovićevom trgu sabili nas neka petorica i skida i sve okretali nas onako kao meso, sve prepipavali. Šta je ovo, Levis, ili to original, turski, nije, pa se nije dvojica svađali. Da. Ti si mu iz Pešte, pa su rekli kao to onaj turski. Dobro, nije baš tako bitno. Ozbiljno. Ja sam komisijon 10, to ne. Znaš ti ko su dizelaši? Uvek je bila ta neka tenzija, koliko ja znam imali su nasilje Satelit, imali smo mi sa Podbarcima. Pa da. To je bilo natezanje, Grbavica tu i tamo, nikad nisi bio siguran s kim, šta, ko, šta. Vraća se s Mašinca i neko ti iznabada jer si s Limana, uglavnom ekipa s Podbare. Na Liman da ne smeš da kračiš. Sad mi kliju 7. 8. razredi, otkud ja znam kako to da proverim, ali tako da kad smo išli prvi put, kao u Mordor da smo išli, nas trojica hrabrih idemo na Liman. Da vidite vi šta se tamo dešava. Da mi vidimo šta je to tako strašno. Liman mi je bio u jednom trenutku izuzetno opasan, baš onako fizički je bilo strašno pojaviti se tamo. Mi smo se manje više tukli skoro svaki dan, ali su posledice tih tuča bile znatno bezazlenije u odnosu na
ono šta danas klinci rade. Gledao si da ne prolaziš negde gde ne bi trebalo. Jebi ga, nekad dobiješ batine, nekad ti nekog prebiješ, pa ono kao se to svede na neki balans. Nekakav nerazumljivi bes u svima nama. Mi smo to tad bili u prilici ipak ispoljavati na zdrav način. E sad, diskutabilno je već to u vezi šta je zdravo i nezdravo, ali je to svakako puno zdraviji način nego sada. Kako se to potiskuje i stvara se neka konfuzija u samom čoveku, pa valjda ono ne zna šta će u životu, pa postane možda čak i gej ili ne znam, tako svašta. Panduri su imali spiskove nas, nismo mi kriminalci da oni imaju spiskove. Ovako su nas poređali i sve, ja nisam navijala. I to je išlo do tih mera da stvarno smo osjećali to i onda naravno da smo imali taj bunt u sebi da smo morali to na neki način da iskazati. Eto, kao sad bio je taj rock'n'roll u kom smo mi to kao ispoljavali. Definitivno ne znam ovo današnja deca protiv čega mogu da se bune. Ja i Atila tučemo se sa pandurskom školom, pošto zašto da ne, ono, dvojica nas je. Znaš, možemo mi to. Tad sam gađao Garija flašom, koji stavio, bio udaljen od mene 1,5 metra. Ja sam ga promašio za 4 metra u stranu. To je bilo vreme diferencijacije mladeži, onako u najklasičnijem smislu. Šta to znači? To je početak ratnih godina i odjednom se pojavila, kako kažem, raslojila se mladež, a te subkulturne grupe su se pravile isključivo na osnovu onoga ko kakvu muziku sluša. Ili si svirao strogi heavy metal, ili si svirao strogi punk, ili HC, koji je tad bio jako modern. Klubovi su imali dobru prođu koji su radili rock'n'roll zato što je publika dolazila. Ono što je bilo interesantno, tada nismo imali nikakve socijalne mreže, interneta, e-maila, sve smo radili, sve je bilo preko trača i preko od usta do usta, reklama. Čuješ se jednom fiksnim preko kuće, ono je, izlazimo tamo i tamo. Ako ti nisi tamo i tamo, Gari. Nema. Doviđenja. Na oproštenoj svirci 93. mislim da je bilo oko 250.000 sve telefonom fiksnim. U svakom trenutku ti si imao na određenim punktovima u gradu po 30 do 50 ljudi koji su zajedno, koji nešto sede, cugaju ispred nekog dragstora ili u nekom nečemu i tu se vrlo lako proširi vest. Jedan od tih 50 nek ode na sledeći punkt, gde je opet 50 ljudi i nek samo kaže, u četvrtak sviraju Proleće Mite Sersija, tu i tu. I tih 50 će biti tamo. I to tako ide, tak. Nikad se nije vodilo računa o zvuku. Mi nikad nismo imali isti zvuk ni na jednoj svirci, da li je bila grupna svirka ili naša svirka. Nekako smo se pomirili s time, to je naša greška, trebalo je na tome raditi više. Mislim, novosadska scena, zato sam pomenuo Lunu, je bila monotona u smislu da si imao ili punk ili rock i tu se završava. Da li je sad to bio razlog zato što ljudi tehnički nisu mogli bolje od toga da sviraju? Ti 92. nisi slušao band poput Mišuge, razumeš, pa ono kao, ajde da mi malo ovako. Ili da ti takav neki koncept poznat, razumeš? Ili jednostavno, mislim, nisu imali pristupa i to je bio sad neki kao ono trend, znaš, ono sad se to sluša. Ja kad se pojavila Nirvana i kad se pojavila taj grunge, ja to tada nisam skapirao, ja sam bio zadrti metalac, ona duga kosa, samo crnilo i ludica, znači meni to nije nikako prijalo, apsolutno. Mnogo kasnije sam skapirao, čekaj, tu ima... Nije to tako, ali... Čekaj, čovek se ubio, dobro da je dobro. Da, znači je sigurno okej. Jevo, mam. Šta smo imali 14-15 godina, šta smo mi mogli da smislimo? Bre, nismo ni znali da sviramo. Mislim, ni Atila nije znao da peva, nije znao da govori u pičku koliko smo bili mali, a ne pesme da sastavljamo, ali jebi ga, krljalo se, znaš. Družili smo se sa ostalim nekim bendovima manje poznatih pop, rock, punk bendova i onda smo uglavnom posjećivali koncert tako kao prijatelji, podržavali svirke. Iako naš ukus se prilično bio različit u to vreme od ostalih. Uglavnom smo provodili vreme sedeći u bašti kod Ferenca kući i slušajući muziku i konzumirajući lake droge. Uvijek su se masa palila na punk kao i sad. Samo što sad to otišao u neki taj stadionski, svi su, po meni je to sad sve oj. A onda je bilo još uvijek pod uticajem 2 minuta mržnje i tamo onih band One Controle i onih naš prvi bendova i to je još uvijek bilo punk rock neki, znaš. Oni
bendovi koji su se bolje uvežbavali, oni su bili na neko malo više nivou i šta ja znam, više se cenili. Mada u, recimo, toj nekoj punk rock, na toj punk rock sceni to je išlo drugačije. To je bilo ono ko ima glasnije prijatelje, kome dođe više drugara na svirku, ko je bitniji u društvu i tako neke stvari. Nisi mogao da odeš u prodavnicu kupiš gitaru, nisi mogao da odeš u prodavnicu kupiš bubnjev ili bilo šta drugo. To je bilo prilično teško, to smo putovali za Banja Luku, to su donosili iz Nemačke, pa ne znam, sa nemačkim manualom, što smo mogli da prevodimo, je ono, strašno. Da ja sad meni neko kaže komplet žica, pa to je smešno, ljudi, 700 dinara, alo, odeš kupiš 700 dinara komplet žica. Ali u to vreme to nama, prvo bili smo klinci, drugo bila nemaština, bila kriza u državi. Da. I onda je to tako zvučalo, kako je zvučalo. Nije bilo stranih koncerata, strane grupe nisu dolazile, bili smo samo mi. Gle, ja sam imao Šefcigerčića kojim si okupao umerao glavu na kasetofonu da bi dobio bolji snimak. Eto, toliko. Ali mislim da meni barem je ostalo u sećanju da je bitno neka vrsta našeg otpora i besa prema različitim dešavanjima koja su bila jako negativne. Ja sedim ovde i čekam zakriven, dok vreme prolazi san. Skočit ću na prvog koji prođe, zaridnim zube. Spence u Novom Sadu, u to vreme neverovatan objekat koji su napravili neki ljudi koji su pravili dvorane u tadašnjoj bivšoj Jugoslaviji za Splitske olimpijske igre i tamo je bio jedan gospodin koji je radio. Velja Macut je tamo bio onda, jel da nešto, i to su ono potpuno bezvezne, ono, znaš, one garderoba u pločicama, ono zvekeće sve, ono, na sve strane. U tim keramičkim sportskim slačionicama gde sve zveči sa gomilom opreme i pojačala, bila je neviđena buka, tamo su svi vežbali. Mi nismo imali čoveče studiju za vežbanje. Niko nije imao studiju za vežbanje sem buržuja. I onda smo mi tako jebi ga skupimo se par bendova i eto mi smo imali sreću da sviramo u vrtiću, u zabavištu. Sa onim malim stolicama mi sedimo onako i pletemo. Od 5 kada svi klinci izađu, od 5 do 10 je bilo naše. I onda tu 3 benda, recimo, skupe se, ovi imaju razglas, ovi imaju jedno pojačalo, drugo pojačalo, jedan prelaz od bubnja, ovaj drugi prelaz od bubnja, onda se sakupimo. Znači, tad si morao da pozimiš od ovog ovo pojačalo, od ovog ono pojačalo i kod trećeg u prostoriju na probu ideš, razumeš, i onda je to, znači sad tu dolazi 3 ili 4 benda i sviraju na zajedničkoj opremi i samim tim je, znači, došlo do nekih druženja, saradnji kojih danas ne bi bilo. Danas bi se možda videli ćao, u toj nekoj prostoriji, ali znaš, drugo je kad deliš opremu s nekim. Ja nemajući bubanj, mi nemajući prostoriju, morali smo da nađemo neki moment kako mi sad to da stvaralački odradimo i onda smo vežbali kod Mirta, tu na Grbavici, u njegovom stanu, gde je živeo kod roditelja, u Kujni. Imali smo redovno probu, mislim, tu se baš radilo ozbiljno, ali to je, mislim, zato kad to gledaš, to je smejurija. Mi smo imali bend koji je svirao na bubnju koji je napravljen od onih plastika za jogurte, zaista. Mislim, mi smo 2 godine svirali bez bas pedale, nismo znali ni kako ona izgleda, ni kako se montira. To su 90. i 91. I zaista, onako, došao je sunovrat jedan i Elda raspa države, baš u trenutku kad smo mi trebali da idemo na ekskurzije i počnemo da nabavljamo opremu, pa nam je sve to onako bilo dodatno otežano da dođemo do toga i trudili smo se svojski. Jolane su bile onako najrasprostranjenije, to smo mogli da priuštimo. Jolana, neko melodijno pojačalo, ako imaš pojačalo, to je zakon. I obično, ja sam imao melodije pojačalo sa 2 ulaza. Tako da smo tu rešavali i bas i gitaru. Mi smo tu jednu garažu osposobili, ali nije bilo ni ulaza, pa smo morali da zazidavamo, pa neka vrata da stavljamo. Hladno zimi, leti pretoplo, ali opet se vežbalo. Mi smo imali probe u jednoj kući na Telepu, što je neki deda umro i niko nije ulazio više u nju, pa je Gari obio.
Imali smo par probi negde na one podvari, tamo sa Now or Never bandom. I onda smo kod Crke prešli, vežbali smo tamo kod njega u šupi. U podrumu od moje zgrade, da. A to je bilo super još nekako. To je bio dobar beton i dobra bankina za skate. Tu smo mi već... Tamo smo tu i vozili i svirali, bilo je sve u jednom. Muka za decu je probavala kod Smukove babe na gajbi. Bilo je čak, mislim, proba i kod Žoltove babe. Kod babe, kod mene na staklenoj terasi. Ajde, nećemo da odemo na 2 časa u školu, sad ćemo mijem kao, ajde, propustit ćemo to, nije važno. I onda u 1, 2, sve se trese, cijela terasa, komšije dolaze, buku pravite, a mi ono kao, yes! Pala ideja da se napravi jedan koncert koji će trajati 12 sati i uradili smo ga, evo ovde, baš iza mene. Stanovnici su se žalili, negde tamo posle 8 uveče su počeli čak da lete i paradajzi, pošto ako neko improvizuje slobodnu muziku više od 10 sati pod vašim prozorom, onda naravno počinju problemi, dolazila je milicija. Branko je kad smo dobili prvu električnu gitaru, nama nije imao ko da objasni kako električna gitara radi. Zaista. Znači, roditelji nisu bili tu ili nisu imali vremena, a onda smo je otkrivali. Znači, gurali u radio prijemnik, budžili, kako spojeti, pa onda da li može da uđe u ulaz za slušalice, pa kako se radi, pa onda moraš rerca da stisneš, da se to pokrene, pa kad to sve uradiš onda ne radi i dalje, ne znaš šta je, onda smo došli na genijalnu ideju, to sam ja bio predlog, da skinemo onu plastiku nazad sa kopija strata, jer verovatno tu ima kabel koji ide u struju, pošto nam nije bilo jasno zašto gitara ne radi. Onda je to bilo zaista problem, doći do informacije bio problem. Baš zbog tog nekog nedostatka informacija, svaka informacija je bila vredna. I onda je tu postojala jedna velika strast. I zapravo svi ti ljudi koji su bili veliki zaljubljenici u muziku su se družili i napravili od toga jednu vrstu lepe stvari. Danas to što ti kažeš, informaciju ima svako. Samim tim nema nikakvu vrednost. Sad potpuno kretenski, mislim sad ako hoćeš da napraviš na gitaru, odiš na YouTube, imaš ceo tutorial, čak i ako je nemaš, možeš sam da je napraviš. Stolica, odsečena prednji deo, zabodena u bašnjak, rupe one od stolice su služile za činele, tu se zakače dve armature i činele, ne znam, kakve su dve činele, neki parčadi lima. Ali to je sve ferceralo, znali smo da sviramo, već kao. Tona, mati, mešano nešto, činele pokidane, razlupane, stavci, moraš da lepiš sela, pa mali super, nije se tad moglo naći pojem. Džakove za kukuruz, to sam onako, natezali smo to i to sam onako zategao sa tim obruč, što je bio taj metalni obruč. I to su onako 2 ogromna timpana, kao neki indijaneri onog za neki ritual. Silofon od crepova, izrezao sam crepove, neke koje su stajale u kući mog dede, da bismo imali što više, naravno, tu su se pojavile i saksije i svašta drugo, sve što je bilo od terakote od zemlje. Tu se, znači, selo te brown traka razvlači, pa se stavi ključevi da zvuče jedan kao kontra i tako, ovo ostalo se nabuđi. -10 preko mosta nosimo zaleđene stalke bez rukavica, znači pokisli totalno. Onda je neko doneo prvu bas pedalu koja je bila napravljena od autobusa, od, znaš, četvorke što ima onaj deo kao, onaj krug. Išao je feder od kauča, išao je taj neki metalni deo koji ima one rezove kao u autobusu, metalni Volvo. To je išlo preko i išlo neko probio i to i zabio bonglu neku. I sada si imao, mislim, jači bio zvuk tog federa koji škripi nego sam udarac, taj bas bubanj koji je bio prvi improvizovan. Mi smo nekako pokušavali uvek da zvučimo zategnuto i dobro, imali smo čak probe 2 puta na dan. Mislim, to je bilo vreme, živjeli smo ko Rolling Stones, jebi ga. U to vreme moja baba je imala podrum u kom, ako se ispružiš, raspizdit ćeš glavom o plafon. Ja sam u rovu ako stojim unutra, ali je niska, kokošinjak, brate. I naravno Simbe bio malo više od svih nas i jako se nervirao dok je svirao, a bubanj mu je izgledao ovako od kutija od jogurta, oni, ne znam ko se sećaju se. Ja sam imao neki kasetofon, tu smo štekali bas i imali smo crveno pojačalo Führer koje je vatalo radio Berlin. Nismo znali di udaramo. Ali smo rekli, joj, kako se Slayer nije raspao i kako je Slayer uvek u istoj ekipi, tako hoćemo i mi da budemo kao Slayeri. Tada je svirao neko koji zaista želi da svira i koji je spreman da se itekako pomuči oko toga. U to vreme koristiti elektroniku je bilo
puno ezoteričnije nego sad, recimo. Mi smo pesme pravili u fazonu, znaš, dođeš na probu, ovaj donese riff, ti doneseš, ja donesem neki tekst i onda na osnovu toga pravimo u momentu pesmu. Najbolji pokazatelj nam je u stvari bio brat od basista Boris Đurin. Oni krenu da sviraju i uđe ovako, Boris otvori vrata od prostora za vežbanje i kaže: ej, zvučite kao Galija. Zatvori vrata i mi istog momenta pesmu izbrišemo iz memorije, ono, shift, delete, enter, ono, kao, zvučimo kao Galija, ćao. Pazi, mi kad smo bili klinici, razumeš, nama je ovaka oprema, to nije na svirici bilo, kao što je sad u svim prostorijama, a ne na probi, znaš. Mi smo probali, znaš kako, nemam bas pojačalo, ali sam ja skontao da zalemiš na glavu od kasetofona i stisneš play i ti čuješ bas sa tog kasetofona. Walkman je ovde zalepio, znači on sticne rec tu kao znači rekord i onda je tako nekako preko nekih zvučnika i njegovih slušalica smo proizvodili taj neki sound koji bi trebao da izgleda. Ti 90-ih bre nisi imao ništa. Mi smo jednu jedinu probu snimili tako što smo napili ono lika sa TV Vojvodina i onda mu ukrali kameru dok je on spavao. A VHS kaseta je usput bila ukradena iz lokalnog kluba X-Art, mislim. I to je bio pornić neki, pošto znam da je bila bela, bile su po bojama obeleženi. Znači, sve se radilo s koncem i konopcem. Ako ti kažem da smo nosili maršala od 100 vati preko mosta peške, nas dvojica ne bili svirali u Kameničkom parku, onda ti jasno koliko moraš biti entuzijasta. Znaš, uvijek su bile selidbe, svaka svirka je bila zapravo selidba. Jer si morao sve to preneti i uglavnom ručno, jer niko nije vozio. Smo bili 16-17 godina. Vraćali smo se iz prostorije na Telepu i ušli smo u dvojku, išli smo dvojkom i došao je taj rezervista i prišao nam je i tu je on nama počeo kao šta je, ovo to je neka bomba, vi prenosite bombu, ovo ono. Odmah on, sad će, da se niste vas dvojica makli, otišao do vozača, sad ćeš zaustaviti ovde autobus. Ja i Ljuban, njegovo veliko pojačalo od 100 vati, vukli peške, je non stop nama govorio kako smo mi ovo, kako ćemo mi završiti u zatvoru. I onda je taj pandur nazvao Ljubinu Kevu i rekao, znate da je tu vaš sin sa pojačalom? Kaže ona, da, znam, moj sin svira. Gospođo, da li znate kako se zove pojačalo? Kaže, kako, naravno da znam, zove se Maršal. Gospođo, ovde piše Mars, HLL, tako da je bilo kao, znaš, kao nije to. Na primjer, interesantno smo mi probe držali napolju, bar u prvoj postavi, mislim u parku, jer smo imali 2 akustične gitare i flautu i nije nam trebalo ozvučenje, prostorija. Na prozoru varijanta. Na prozoru ove gajbe puštamo motorke i deremo se i sve klinci se tu skupljaju ispred zgrade i mi kao, svirom, ja kao stojim kao mašar. Edi kao, A ono mi je uzao odvrku, deca, imao 9-10 godina, neko gaša. Ovo probu, znaš, ljudi se skupljaju okolo, zovemo Milonju i sećaš, slušaj novu stvar, deremo se, još su se dobri kao. Tu gde smo svirali, na Keju, tamo što raje. U to vreme, recimo, Aljoša svirao trubu, mislim, i to je ovako bilo jako zanimljivo na mikrofon i ne znam šta, distorzija, i ja sviram bubnje. I tada sam ja otišao kući, ne znam da opratim, devojku, sadašnju ženu, sve super. I dolazim, unezveren sedi u mraku, šta je bilo? Negdje u 2 ujutru, 3. Njegovo sviranje trube je prekinuo čovek iz zgrade, a mi tu sviramo već 2 godine. I čovek je sišao dole i lupao jako na vrata. Pa smo saznali da je lupao sekirom. Aljoša ugasi svetlo, otvori vrata, tip ulazi ovako sa sekirom, svetlo neko slabo tamo iz hodnika osvetljava njega onako, on je mračan naravno, i Aljoša stoji u mraku i ovako gleda, ovako uzme sekiru i ovako, ovako u štok od vrata, ovako zabode sekiru, ovako ostavi je i ode. Naravno, posle, mislim, komšija je dobio nadimak psiho, naravno, i posle smo za 5 dana pili pivo i popravljali njegovog leka Moskviča, i družili se normalno dalje. Klinci su se delili na dizelaše i na skinse. Sve između je bilo bljak. Recimo na koncertu godine, kad je svirao bend Oružjem protiv otmičara, gađali su ih flašama. Kad je svirao bend Playboy, gađali su ih flašama. Činjenica je da Playboy, ja ne znam da li postoji bend u Srbiji koji bolje svira od njih. Ja nisam čuo bend koji bolje svira od njih. Znači, tu se radilo prosto o tome da se ne toleriše ništa
što nekako se Srbija podelila u dve agresivne Srbije. Ne znam kako bih to objasnio i to verovatno baš zbog toga što su ta deca bila besna zbog svega toga što im nije pruženo, verovatno zbog tog nekog puta beznađa u koji nas je odveo Slobodan. Pa da, sviramo u nekom selu, nije ni bitno, i dogovaram s organizatorima za koncert i saznamo da su neki Slovenci svirali pre nas i oni sad onako blagogoljivo nas pitaju, a znate kakvi su došli? Kako? Pa kao bend. Kakvi su došli? Kaže, u jednom komadu. Dobro. A znate kakvi su otišli? Ja kažem, kakvi su otišli? U rezancima. Kao, zašto? Pa kao, zato što su Slovenci, kaže. 91. To su organizatori. Ja se sećam, išao sam za Crnu Goru vozom i žetnom za autobusku stanicu. Znači da uđeš samo, ne da uđeš u autobus, nego da uđeš na stanicu, je bio skuplji od povratne vozne karte Novi Sad Bar. Znači nekih 600 km tamo nazad je bilo jeftinije od ulaska na autobusku stanicu na Pejanu. U to vreme to je bilo vozom iz Beograda i u Beograd sa svom opremom, to synthesizeri, sampler, ritam mašine, gitare, bas. To je bio, ja ne znam kako smo imali energiju tu da sve to odradimo. Išli vozovima, nikakvo spavanje nije bilo nigde, nikakve pare, ništa. Na železničkim stanicama. Znači nismo imali za karte, vucali gitare, spavali na železi, hapsili nas svako večer. Ono, po selima uvek. Klinci su bili jako naelektrisani za hardcore. I to je, drago mi opet što je u pravo vreme bend nastupio. I onda je bilo, moraš prvo da položiš ispit u Beogradu, da bi nešto uradio u Novom Sadu. Koncert koji mi je ostao u sećanju je festival u Beogradu u bioskopu Rex. Ja mislim da su onda, to je bio prvi festival kad je Rex bioskop bio pretvoren u koncertnu salu. Ostavili su nas da budemo zadnji, svi otišli, ostalo 4 ljudi, mi počnemo koncert. Posle prve pesme, milicija ulazi, prekidamo svakakvu svirku. U to vreme su oni išli sa kalašnjikovima ovako stari. Ispred nas. Jer sam ja pritisnuo još sample jedan na... To je nešto grunulo, to je iz noizaca taj... Onako je eksplodirala cijela onako zgrada, samo... I svi su se ovako nešto trzli ovako za... Hopa! Kad me pogleda, odmah je bilo jasno, okej, isključujem sve, pakujemo se i... Tek što smo svirali jednu stvar. Pa sad će samo prodavnice, onako da odlazimo i onako 3 artikla razvučena po rafovima, onako. Na jednom i drugom kraju, onako, stoje sokovi iste vrste i tu još nešto, ničeg nema, onako, strašno. Sankcije, ratovi okruženja, mobilizacije. Inflacija 50% dnevno. Znači, danas imaš milijardu, sad si milioner, sutra nemaš pola. Ti čim dobiješ platu, trčiš, tebi svaka sekunda dragocena da bi kupio marke koje su tad bile kao devize s kojom si mogu da imaš nešto stabilno. Nema putovanja, nema uvoza, nema izvoza. Hiperinflacija. Onda počinju isključenja struje, onda počinju redovi i sve drugo što je trajalo 10 godina. I u tim okolnostima ljudi su okrenuti ka sebi, ka svom radu, ono što može se radi, a bendova je bilo mnogo. Šta smo mi mogli da
Samo smo gledali to, znaš. Gledaš svoj grad, ne možeš da ga prepoznaš. Laki je malo nervozan. 1992. vratio se ja iz vojske i kao da sam pao s Marsa. U Novi Sad nisam ono što mogu da prepoznam. Znači, ratne godine u bivšoj Jugoslaviji. Mnogi ljudi iz kraja koji su kao bili u nekom rock'n'roll priči sad više nisu u tome, nego nose trenerke, lance, duvaju lepak, slušaju narodnu muziku, rekao šta se dešava, gde sam zalutao. 90-ih dok su bili ratu. Idemo na Mars je bila glavna stvar. Da li može išta gluplje, banalnije, da bude broj 1 hit u nekoj zemlji? Idemo na Mars jer tamo nema rada. Besmislica, u svakom smislu. Mogu si da uđeš u apoteku, kupiš, dajte mi karton bensedina, znači, ono, uzmeš jedno 500 kutija bensedina od 10 mg i izađeš napoj iz apoteke. Odeš na Liman, uđeš u apoteku, kupiš Trodon, ono, ličnu kartu, odeš napolje, zvekneš 2 komada kao da si roknu efedrin u sebe i cepa, imaš snage za celu noć. Oči crne su morne, postale su umorne. Od 93. do 99. realno, ti možeš da posmatraš Novi Sad kao Mordor ceo, je li tako? Prvo što se tu gomila ljudi navukla na dobro. Iz svih, od skinheada, preko korera, preko rejvera, preko nebitno čega. Znači, bilo koja scena. To je krenulo taj sumrak i pomračenje i tu je gomila ljudi otišla na neke frontove, pa se vratila ili nije. Gomila ljudi pobegla. Sve to ima svoje. I'll meet you when I get my new dose. I'll meet you when I get my new dose. Ti uveče zaista nisi imao šta da radiš. Mislim, kad se završi TV program, ako nema dobar film, ti jedno možeš da izađeš napolje. Ne možeš ostati kod kuće da cepaš komp, nećeš surfati po netu, nećeš gledati porniće. Pornić je Electric Blue, ako te usere da ga vidiš. Mislim, ako baba, ne spava. Znaš, to jest ako spava, onda možeš da vidiš. Pošto je televizor kod nje, jer imate jedan televizor. Mislim, znaš, jako je važno to razumeti. I zato su svi ljudi bili na svirci. I mi smo imali jako puno ljudi koji nisu imali veze s muzikom, a koji su se vukli po svirkama zašto nisu imali šta drugo. Koji bi se možda bi viseli na netu i gledali video kako se peca pastrnka. Razumeš što sad gledaju. At the sky and say the storm is coming away. A fire burning all over and we gotta fight forever, but we gotta say. Mogu si gledaš treći kanal, razumeš, a nisi hteo da ga gledaš. Ljudi su bili povezani druženjem, a ne povezani mobilnim tehnologijama. Nisi mogu si dopisuješ nekim SMS-om, nego si morao da odeš kod nekog. Znaš, kaže, Facebook povezuje ljude, kurac mojih povezuje, razumeš, svi sede kući. Za vreme tog nesretnog Slobe i tih sranja, tih sankcija i tih gluposti, scena je bila jako jaka. Imao si na svakom ćošku neki klub, brate, negde se sviralo, nešto se dešavalo, razumeš? Ono što je velika istina, to je da, recimo, evo ja, pošto sam se bavio muzikom i onda i sada, mogu da vam kažem da sasvim sigurno, nasuprot onome što mnogi tvrde, tada nije bilo bolje nego sada. Uvek je bilo isto sranje. I bendovi su uvek bili isto sranje. I sad, naravno da su neki bendovi umeđu vremenu postali legendarni, što ne znači da su tada bili dobri. Nisu bili dobri. To ti kao da kažeš 1 jednako je 2. Što je ono... Na prethodnim žurkama koje smo radili smo uvek gledali da to bude napravljena neka nazovi scenografija. Pa smo dovlačili tu neke stare šporete, stavljali unutra rotacije, pa televizore, bojlere. I rekli su, kao ima na limanu neka peglica, kao mogli bi kao da stavimo u Beror kamion i kao da donesemo i peglice jedan put sa parkinga se našlo na stage-u.
sećaš u Smederevu, evo, kad je Tonas dolazio do mene, mi kao imamo tonsku probu i sad kao, ja ono ulećem, to je inače bila meni jako žao što ta svirka nije snimila, bila baš do jaja. I uglavnom kao sad na tonsku, ja dođem. Još ono blokirao mikrofon i sve. I dolazi Tonac do mene stalno. Kao nešto ne valja, uzima mikrofon, kao probija kao sa mnom misli, kao jedno razumemo da mu pomogne, vraća se nazad 5 puta, znaš, ono kao, ja ono ujevate, znaš, kao kapiram neći. I onda posle toga... Galika, nemoj tako glasno, kao Galika. Nekonda... Kafe Pandora, ja ne znam ko je uspeo da zajebe gazdu toga, da napravi, da kažem, hardcore koncert u takvom prostoru, jer je kao prostor bio fensera i fancy kafić. Znači, gazda koji stoji u šanku i suze mu cure i prisustvuje uživo demoliranju svog lokala. On je imao neke stolove koji su ušrafljeni bili u pod. Znači, konstantno se skakao stage diving sa šanka, sa tih separea i sa tih stolova. Svi stolovi su izvaljeni, sve slike sa zidova, sva ogledala, sve što je imao od inventara, ništa naravno namerno, nego sve, jer su ljudi leteli, jedni preko drugih padali, razumeš, i kao svirka proleća u Pandori. Kao Andela, ko što i uvek zakazivo svirka. Kaže, ugovorio sam nam svirku da sviramo na autošovu. Autošov na Renaultovom štandu tu napolje, kao svira Imperium. A znaš, ono kao, šta ovi iz Renaulta znaju Imperium i to, sad pojavio se čovek ozbiljan, ili tako, znaš, i on dogovorio kako su Imperium of Jazz, oni su tu mislili. Prekinuli su nas odmah, pod odmah i ono kao i lepo se zahvalili i sve. Nešto se prezatičao, skočio bubnjeve, preko pao na Roberta, izlomio bubnjeve, meni se tad me svidelo, pa sam udario gitarom, pojačalo, sve mu izgazili smo onako sve. I desilo se jedna čudna stvar, posle toga smo prodali sve kasete, znaš, Ide pići pesma, šta ti ja znam. Ide, ko te? Neko se popeo na maršalce iza mene. Kasnije sam saznao, to je bio Ljuba iz No Speed Limit. Kako sam ja ovako nešto, evo, tip lano skoči ovako na mene, na leđa, ja nastavim sa njim ovako. On na meni ovako ko neki mali snoid, ja pevam. U Inđiji su nas gađali grudvama, jebote, cela sala, jebote, na drugoj pesmi, bukvalno u nekoj fiskulturnoj sali bila svirka, da, bukvalno dođuješ grudve, pa da, jebote, totalno je bilo. Bioskop u INA, tamo smo svirali sa obojnim programom, isprema se oni su nas zvali. Da, i svirao sam sa neuključenim bas pojačalom i to je bilo dosta interesantno. Ali koga je briga, znaš, niko nije objasnio da je to Tako da su mi se čule žice kad ima break, pa ja sviram sam bas, čula mi se iz bas gitare kako drljam, pošto sam drljao jako glasno. Ali se nije čulo iz pojačala, ja sam posle shvatio da sam bio ugašen sve vrijeme. Čekaj, gde je bio? U Segedinu. Odsvirali možda 2 stvari u nekom parku. Pojavi se opet milicija sa nekim automatskim pištoljima, puškama. Šta je bilo? Ljudi se žale na buku. Mi otputovali do Segedina samo da bi odsvirali 2 stvari. Mislim, već smo počeli misliti boje za nas da ni ne sviramo više, pošto svaki put se pojavi milicija. Oružana milicija. Scena gde ti ulaziš na svirku i gde lik vari po bojleru ili već po čemu, znači rastura tamo. Koja je to godina bila? A recimo neka 92. To čovek brusi na bini, ide neka industrija. To je na nas ostavilo super utisak. Ja sam bio, recimo, lud za tom elektronikom iz 80-ih. Sad,
Zamisli koliko je tih ljudi bilo u Novom Sadu. Možeš ih lepo nabrojati tu. Ako ih je bilo 5. Znači, ako čak i sretneš neke isto mišljenike, tu se razmenjuju brda snimljenih kaseta. Znači, ta strast, kad nabaviš CD, ne daj Bože DVD, to je bilo ludnica. Znači, ta strast oko slušanja, deljenja muzike, trčiš kod Garija, nosiš mu muziku, ova ima ploču, nemoj da zezaš. Sad ti samo zamisli kako je to bilo 60-ih godina, 50-ih godina, kad se neko u Londonu dočepa jedne ploče, koja je to strast? Nekad si imao albume gde ti ono kao imaš ploču, pa kao pustiš ploču ili ne znam, CD, nebitno. I ti znaš, kad se setiš tog autora, ti vizualno znaš kako izgleda njegova ploča, kako izgleda, znaš kako zvuče stvari, šta, kako se koja zove, ti to tako zapamtiš. Mi kad smo poželeli da čujemo nešto novo, mi smo morali da idemo napolje, da se domunđavamo, presnimamo sa 100 kaseta, ploča, šta ti ja znam. Da idemo do Voje Žugić u Maksim, to je bilo otkrovenje kad je Voje Žugić otvorio Maksim Rock'n'Roll, gde ti možeš da kupiš ploču, vinil, držiš ga u ruci i nosiš ga kući ovako da ga poslušaš, razumeš, fantastično. I trčiš kući, jebote, škole, trčim da slušam ploču, bre, pa ko to radiš, pa neko boli hud. Znači, pre Maximum Rock'n'Rolla ti nisi imao mesto gde možeš da odeš da kupiš ploču ili ono, kasnije CD, kasetu i ploču. Odeš u Maximum Rock'n'Roll, vidiš kod Voje šta ima novo od muzike, popiješ koje pivo i onda pređeš malo kao na džadu, jel? To je bilo ono zagrevanje, ode se tamo, prvo je ono dok nismo upoznali ono i samog vlasnika i lika koji je radio tamo Goju, a i Voju Žugića, ono, dolazi smo kao klinci i naravno, ono, skupljaš, ne znam koliko, ono, da bi kupio neku ploču i onda, naravno, upadaš pa vrtiš. To što nisi u školi, to si u Maximum Rock'n'Rollu ako nisi kod kuće, nema treće. Goja nam je bio bukvalno onom mentor, pa mislim, znaš, ono, Goja, Burazer njegov pošalje diskove, onda mi dođemo sa kasetama, stigli su novi Lazy Cowgirls, stiglo je to, mislim, to je bilo super zašto smo tada mogli da nabavimo baš nešto što je izašlo tada. Prošli smo sve faze, znači ono, dok su još funkcionisali zakoni 1991. Na početku samog raspada i uvoz ploča i originala do ono piratskog kad smo se vraćali iz Subotice sa 2 šipkaša prepunih poljskih kaseta, do ono poslednjeg perioda tamo 97. 8. Znači, bio sam 7 godina u toj prodavnici. I tu si, naravno, mogo da upoznaš istomišljenike, jer su svi tamo dolazili. Borko kaže, ej, super, ovo ti super album, kupi ovo, kao, i onda ti uzmeš ploču. Imali smo najbolji fanzin, to je član Mitsersa, Šima, je imao 3 drugara, to je bio najbolji fanzin u Jugoslaviji. Mislim, ako ne evropski najbolji, pa onda u prvih 2-3. Ikad. Taj mali neki crni ćelavi nosio uvek umesto pantalona nosio donji deo pidžame. Dolazio tu u radnju, bla bla bla, nešto gledao ploče, kupovao i jedan dan on se kao obrati, mi imamo fanzin, kako vamo tamo, ti drugara, super šta, možemo mi da prodajemo. Možemo, prodavali su oni tu, ja mislim, od prvog broja. Tamo su bili ljudi koji su pravili review, koji su išli na sve koncerte. I pisali su recenzije i o izdanjima i o koncertima. Svaki taj fanzin si 30 puta iščitavao, znaš, kao ja dobijem bolji život, idem po recenzijama i jedan po jedan bend, kao sad mi je ono kao misija da ja nabavim sve te bendove. Pa kao cimaj, ko je recenzirao Boris, ko je Boris, deda upoznam, onda mi pokažu Borisa prstom, pa ja igravam oko Borisa, pa onda Pećinko, ja sam s Borisom dobar, uzet ću ja od njega. Znaš, pa kao, stignu mi 2 kasete nečeg što je Boris rekao da je dobro. I kao, kako ti sad možeš reći da nije dobro, a Boris rekao da je dobro? Jebi ga. Hoćeš jednu recenziju, 2, znaš, dave ti udicu i onda na kraju radiš non stop. Ja fanzine vidim kao neki katalizator, znaš. Ti imaš gomilu informacija, gomilu muzike, gomilu ideja, sve, ali treba, znaš, da postoje neki, da li internet pornali, web zini, danas, pošto je drugačije vreme, ili papirne fanzine, ja i dalje ih, gotivim, volim i pravim s drugarima, cut and paste, znaš, steckamo novine, lepimo kopir mašina, Photoshop 88. jebi ga. To ti je ono kao jebi ga pornografija i onaj kurac, kako se zove, erotika jebi ga. To ti je to jebi ga, ti se na erotiku, ti se pališ. Ti tu daješ, jel tako? Svemu tome ti tu oko toga praviš magiju, jel tako, fantaziju oko toga. Znači ti tu učestvuješ u tome. Znači, ja sam ne znam koliko promenio glava, gumica, sranja na kasetofonima
mislim da je bukvalno period koji sam budan, a kod kuće nije bilo šansi da ono nije upaljeno, reci. Znači, non stop se presnimalo. Ako Zgro ili Ljuba ili neko od nas na Limanu ne nabavi neku novu ploču ili original kasetu, znači ne pričamo još o doba CD-ova, to se ide kod te osobe, ja znam da je išlo nas desetorice, bukvalno čoper ekipe sa Limana i sluša se taj jedan album sledećih mesec dana dok se ne nabavi nešto novo. Svi gledamo ovo. I onda čitam ono sitno slova kome se sve zahvaljuju, šta. Pojma ne, ko su ti ljudi, ali kao super je, znaš, ono, tekstovi kao vidi ovo. Ta studiranja omota, ko je šta, pa piši, ja imao posebne sveske. Aha, ovaj producent, ovaj je radio omot, ovaj je crto ono, ona je pisao ono. To vađenje ploče s tog nalona, pa taj miris, pa to pužnje, pa jedno čeka dođem kući da... Znaš, uži jebote, malo tada bi se pario s tom pločom. Pa uvijek natabavaš ono kao da ako je 90 minuta da još napakuješ koji singl ili po pesmu čak, znaš kao ej, nemoj mi prazno vraćati, daj snimi bar jednu stvar, nekoga. Kaseta su imale manjkavosti, što si ti mogao kasetu uvek da izbrišeš. Presnimit ću ono, lepo Lukica Dragana Mirković, znaš, bukvalno. Ti si onda, kad ti stigne ploča, pa i da ti se ne svidi, gde ćeš reći da ti se ne svidi? Mislim, nema šanse. Mislim, zezam se. Ali smo, znaš, od nekih, ono kao bendova si pravio kultne. Kako se zvao natpis na kasetama 90-ih? Jao, sećate se toga, znači na kasetama uvek pisalo nešto, češki su bili. ASF. To je to vreme, to je malo drugačije. Mislim da ne ispadne sad to otrcano, znaš, svi kukamo za tim nekim vremenom kao ali jeste, činjenica je da su ljudi tad nekako bili, nije taj internet uzeo toliko maha, nisu svi bili eksperti za muziku, znaš, kliknuti na ono jedno dugme i jebi ga iskopati playliste od bendova i biti kao naš obrazovan muzički, znaš, tad se to skupljalo IHH i mnogo teže i bilo je bre naporno, naći kasetu, disk, sve živo, ono, ući uopšte u tu priču i nekako je nama to, valjda mi zato imamo trip da smo to možda više cenili nego što se ceni danas. To je taj moment kad ti u stvari naručiš nešto pa si platio 10 evra koje si jako teško skupio, pa ti jako teško da priznaš da je to sranje, pa sad ne samo ni da želiš, nego nemaš ni još uvijek, kako bih rekao, istačan ukus da shvatiš da to nije baš u fullu. Znaš, stigne novi album, ne odeš u školu taj dan. Jer stigu novi, Ratos de Porao. Joj, znaš. Jebika. Znaš, kad dođeš do situacije, već da znaš ono kad se završi pesma, koji je tonalitet sledeće pesme od početka. Već si to upamtio, ono. Nekako si imao mnogo prisniji odnos prema toj ploči koja ti onda stigne, jer kontam da danas jako mali broj ljudi kupuje diskove i ploče i na taj način toliko studiozno prilazi samom ono kao preslušavanju, znaš, ti nisi imao onda izbora, vrate, imaš 4 ploče i 2 kasete i to drljaš do iznemoglosti, znaš, naučiš napamet i bend koji ti ono kao nije loš, ali kad ne znaš za bolje, nema gde da čuješ. Urez doneo Thunderdom kasete, radio u nekom klubu u Španiji i doneo te kasete i kao čuje ovo, kao šta je ovo? Pa kao elektronska muzika na kompjuteru i to sve sintovi. Ja potpuno odlepim, krenem to sve da slušam. Mi smo bili preuzbuđeni da učestvujemo u muzici. I bili smo preuzbuđeni da dobijamo muziku, da pronalazimo muziku i da se gradimo s tom muzikom. Oni više nisu uzbuđeni. Zato što je sve na klik. Evo ja se nisam zasitio, kad si već kod ploča, sad da ti pokažem. Evo vidiš, original. Evo je. Samo što nemam ploča to. Moja sreća! Auto! Idemo u auto! Idemo u auto! Idemo u auto! Svaki bend je imao neki svoj fazon i svaki novi snimak, da li demo, da li album, da li šta, kako se već zove, je bilo ono kao šta smo naučili u poslednjih par meseci novo. To se prikazivalo, a ne šta smo naučili da skinemo. Bilo ti dovoljno samo da čuješ informaciju da je neki tvoj prijatelj koji ima band snimio neki demo. Jao, brate,
gde ste snimali, koliko ste platili, kako je bilo, odakle vam oprema, daj mi da čujem kasete, ovo, ono, haos. To je uvek bilo, kad je Fear of Dog probio led, ono, znaš, ono, uvek smo razmišljali, ono, kao, ej, kako su uopšte snimali, znaš, kad čuješ taj prvi, kad smo čuli onaj taj demo, moguće da je tolika buka tamo, ali kad si ušao, ono, uzan studio. Mala prostorija, evo, pola ove, i svi se tu stanemo. Zima je bila. Ima mali trakaš, 8 kanala. Nešto smo malo miksali, skidali smo neku tunisku muziku, ono, larhaganje, šušku, mafimo i to. Sećaš se? Ako mama, na. To. Snimiti jednu pesmu je koštalo 150 maraka, recimo. Da, recimo. A to su bile, pazite, 91. druga, to je bilo. I onda smo mi skupljali, svako je davao nešto para, a onda smo spajali pesme. Pa je onda da bi kao jedna pesma, ali duga je po 15 minuta. Mi smo snimali na trake, gde mi dođe čovjek i kaže imate 142 metra trake i to imate da snimite. I ćao voz, brate mili, nema, izgrešio, greška ide na traku i lepi se snima, gotovo, kraj priče. Ajmo kao, možemo probamo, ajmo kao, 1, 2, 3, A ono čeka neku svirku da mu svira neki bendovi, 1, 2 i ono melodija, kao aranžman, kao... Kao Garima, dobro, ajde dosta se panci, ajde sad ozbiljno, pa kao to je to. Šta kao? Intro neki smo ubacili od Obituary, recimo, ili nešto smo skinuli. A, bilo je. Ukrali smo bezobrazno, ono, jel da? Pa da. Da. Ambient 94 si na studiju, fantastično. Ti sad možeš napraviti materijal preko računara. Mi kad smo bili klinci, jedino smo mogli napraviti materijal ako odeš u Matrix. A s obzirom ono, bili smo klinci, niko nije radio, roditelji, sam znaš u kom su kurcu živjeli u to vreme. Bio je jako skup, snimalo se, to je bila 97. sve na trakašu, ali mi smo imali srce, baš smo, gorili smo u želje da uradimo neki snimak. Pesme smo u početku pravili duže, jer smo uživali u procesu snimanja u studiju. Ali smo se švercali nekoliko pesama za cenu jedne pesme. Iz tog studija su izišli recimo Anatema, Ritam nereda, No Speed Limit, Bajaga, S one strane jastuka. Da mi nismo bili svesni u stvari koliko taj demo, mi smo ga svirali pre toga i podelili nešto malo drugarima, Stiodno, Beograd, bla. Prva naša svirka već bila ono ludilo. Znači ja sam samo zažmureo, otprilike prvi put nisam u životu pevao nikad ni ništa tako. To je krenulo već haos, ljudi su znali već pesme da pevaju, što meni bilo kao ne seri. Već prva svirka bila već prava svirka. Sjećam se samo scene posle tog koncerta, kažem, spale bubnjar izuva patiku i ovako cedi, ja ne znam, pola čaše znoja iz toga. Ti neki stariji bendovi, oni su radili, snimali su, izdali su diskove, možda su uzeli neke pare čak, to je bila priča. A svi ostali bendovi koji su svirali po Novom Sadu, nikog to nije zanimalo, nikog to nije tangiralo, nikog to nije kontao kao profesiju. I zato su ti bendovi uvijek bili underground, uvijek su bili garaža, uvijek su bili bliski ljudima s kojima su ovako, nisu se izdvali po tome. Kroz čitavo to naše trajanje, smo stekli neki utisak kao da sviramo za kritičara, da smo bolje primljeni od strane kritičara nego što smo uspeli da omasovimo taj neki naš nastup. Tada u Srbiji nisi ni imao nešto puno televizija. Imao si RTS 1, 2, 3. Treći kanal, bio je treći program. Televizija Novi Sad i Radio Novi Sad imali su program na 6 ili 8 jezika i postojali su produkcijski kapaciteti. Bila je velika zgrada televizije Novi Sad na Mišeluku. Bili su onako kao prostori predviđeni za ta studijska snimanja i tu su mnogi bendovi snimali svoje spotove. Snimane su, da kažem, serije po nekoliko dana sa grupama koje su dolazile iz čitave Srbije i koje još mogu odakle dalje da dođe. Znaš šta je, čoveče, jako je ružno što moraš reći da je polovina 90-ih u ono vreme, u vreme nemaštine i ničega, i ratova, i sranja, i gluposti. Znači, kao ti si imao, čoveče, državnu televiziju koja se bavi demo bendom. Znaš, kao 40 nekih ljudi se bavi nama četvoricom i kao pali s Marsa. Kao, moraš i da me puderišeš, znaš, kao, daj manima. Ne, kao mora da bi izgledao, ne znam kako. Morali smo da se izujemo u čarape. Se sećaš, kao sad se izujte u čarape. Što? Pa kao, bela je podloga, mora da se izujte u čarape.
heavy metal emisije sa braćom Polzović. Sve emisije sam ja montirao dugo godina. Tada su te emisije koje su bile emitovane bile zaista gledane. Stizale su 100 pisama nedeljno. Jedini izlaz u stvari u sve je taj da vidiš neku muziku, ostao u stvari meni, makar bio hard metal video mladih. Sjeća sam čekao sa kasetom varijanta spremljenom i onda snimam spotove, to je kako izlazi, ako mi se nešto ne svidi, vratim nazad, pa presnimao i taj varijante, da posle mogu da slušam. To nam je tad bio YouTube. Pa da, bukvalno te. Ako vam je muka, NS Plus je vaša luka. Ali je činjenica da je recimo tadašnji program bio mnogo slobodniji nego danas. Pa jest, da. Ajde kažem, bili su više otvoreni za te neke nebuloze. Ja se sjećam, mi smo na toj televiziji provodili i dane i noći, pošto je, da kažem, van grada. Obožavali smo te noćne smene kada smo ujutru montirali spotove, emisije, igrali se na prvim kompjuterima koje smo tad videli i tako dalje, i tako dalje. Hristo se rodi. Naravno. Radili smo puno spotova mnogim grupama u tadašnje vreme i to je dobro bilo, jer je bilo teško doći do snimka u studiju, a kamoli do video spota, pa makar i to u nekog malog Sjećam se da je onaj, ne znam kako se taj voditelj zove, kao najavljuje, ne znam, noćnu tišinu, No Speed Limit i kao, to je kao iz Novog Sada, kao hardcore band, pa eto, kao vidite, svakakvih korova ima danas. I ono, znaš, rekao, znaš, nije baš da se zezno, znaš, svakakvih korova, ono. Boga mi, zapamti, znači, znamo ko je. To je se rezultovalo time da se muzika konzumirala, da se za te grupe znalo. U to vreme biti tako, gostovati u nekoj emisiji, to je bilo ono, bukvalno za tvoj bend velika odskočna daska. Desilo se da smo bukvalno došli u tu emisiju posle nekakve dečije emisije i deca su ostala u publici. Žao mi je što, nažalost, snimak nije uhvatio decu, ali sećam se prilično jasno te dečice koje su u početku bila malo zbunjena, međutim, na kraju im se svidela muzika. Tako da i to nama bio neki znak da nismo baš tako čudni. Spot koji smo snimili, udarna numera za tog albuma i spot koji je snimljen za nju je išla u poluvremenu neke kvalifikacione utakmice koje je Srbija igrala da li za evropsko ili svetsko prvenstvo. Jednostavno nismo imali pojma, gledamo utakmicu i u poluvremenu ide naš spot. Super. U jednoj, ono kao momentu, meni stiže pismo kući iz Portugala, Street Sound Records, imam ga kući i dalje, gde je lik, Portugalac, meni nudi ugovor, da potpišem ugovor za snimanje ploče. Kaže, ja sam dobio video kasetu sa snimcima bendova iz Jugoslavije, tadašnje, i kao između ostalog su bila 2-3 kao No Speed Limita. On plaća, sve može, sve kad, sutra. Rekao, brate, mi niko nemamo pasoš, jer moramo u vojsku. Neće da nam izdaju, jer smo, znaš, i kao, završava se sva priča. Kao, okej, ništa, onda za jednog lepog dana neko će umesto nas, jel tako? I sve to, naravno, funkcionisalo do 99. kad je tamo neko od gore bacio neke bombe, pa porušio pola toga i upropastio puno lepoga, ali svašta da se radi. Ja sam prvi put tetovirao u 6. razredu. Prvo male tetovažice, pa onda na nozi, pa onda lopatice i onda krenulo rame. Prvi srednji, to mi je ozbiljnija tetovaža kod Markana, jel, na Limanu. Koji je naravno kad me tetovirao, pošto je bio ogroman i znao se kao Ivres, pa onda, ne znam, peškiri, pa ne znam, keva mu se zagrca nešto, hoćeš umreti više u pičkomati i tako, to neke stvari. Pa onda Cobar ulazi sa golubom u jednoj kesi i rakijom u drugoj, spremaju gulaš od goluba i tako, mislim, strahota. Išao sam sa UMT-om u Bački Jarak, neki 95. U kratki bus, subota veče, masa Duglola ipak pije u busu, znači stoka. Ne grožđembal, nego još gora stoka. Sve je bilo na kraju okej prošlo. Uglavnom je bila tuča neka u autobusu i to je na kraju došlo do tog nivoa da je celo selo tu jurilo za nama, vozač je ugasio autobus. Seljani trčali pa porazbijali ceo autobus. Ne damo da otvore vrata. Da uđe više ni stakla nema na autobusu i katastrofa. Jedva smo spasli živu glavu, došlo je čitavo selo da se osveti. U svakom slučaju jedno prijatno iskustvo ovako, da.
Pa da, mi smo svirali uživo, bre, uživo na radiju, ali smo zaboravili da zatvorimo prozor, onaj što kao se zademfuje u radiju, pa je komšija zvao pandure, došli panduri kao kod portira na radio, kao preglasna muzika ide sa radija, a mi gore odvrnuli se, haos, to je bilo baš preglasno i super, isto teški entuzijazam, sve nosili u radio, svu opremu, pojačala 100 vati, mislim sad kad mi neko kaže prenesi maršala, rekao bi neću da sviram, ne mogu, ne više, znaš a ono je bilo skapaju Jarku Seljače Goljo. Kad je Damir zvao na radio. To sam teo ti pitam. Kako se predstavio? Kao neka riba. Da, kao neka riba i priča kao žena. I u stvari on me rekao, ja sad ću zvati, snimaj. On se javio da kaže kako njen momak je izašao u grad. I ovaj lik što vodi govori, pa Biljo, pa oni su na tamburašima, ubiće se ko zverke. I on na jednom trenutku kaže, pa to je zato što Satana gospodari zemljom. I onda on kaže naglas, Satana gospodari zemljom. I sad on neka koleginica koja tu sin kaže, hoće to nekad, hoće. I čuješ Damira ovako, pa to se dešava kad je jebeni đavo pojeo dete i spusti slušalicu, brate. I čuješ njih u studiju kako plaču od smeha. Ja vam taj snimak kuće. Mi smo tada išli na varijantu ko koga poznaje na nekoj radio stanici pa ćemo da odemo, tako da bane. Gde god bi došli svi bi posle prve već pesme, nebitno koje, rekao je kao, momci, to nemaš kod nas, kao, aj, čao. Kod Dunje Kovač je bila emisija Visoki napon. To je bilo na Radio 021, to je bilo kraj 90-ih, na primer. I tu su bile onako promocija, hardcore, metal. Tu je, na primjer, prvi put bio Piknik, dok se još zvao Biber Piknik. Kad idu te emisije i onda ja povezao dek sa televizorom i onda ide, sad ako ide high voltage, odmah rec i krenem i slušam i posle samo selektujem šta mi se ne dopada, kasnije slušam, pa to sečem, pa brišem. Najdugovečnija emisija u bivšoj Jugoslaviji koja se bavila muzikom, Randevu s muzikom na Radio Novom Sadu 40 i nešto godina, se emituje i dan danas. Tu su prošli apsolutno svi. Bilo je situacija 021, isto Radio 021, kod Vlade Petraša. Mi smo tamo došli sa CD-om, otprilike znamo da ćete nas odbiti, nije frka, ali evo kao CD. On je uzeo taj CD, kao otišao u neku prostoriju i mi smo već krenuli da se pakujemo, kao idemo, jebi ga, otišao i nema ga, nema. Mi krenuli na vrata i kao, gde ćete vi? Pa rekao, ja, idemo, šta? Dali smo ti CD, pretpostavljam neće biti ništa. Kaže, ne, kao, uđite u studij, kradim monteriju ovde jaja. Vidite večeras direkt na listu. Prvi na listi 4 ili 5 nedelja. One stavimo svirali prvi put sa Los Pripelerusima i sećam se da su nas Skinsi gledali, bilo je jako čudno zato što, ne znam ni ko nam je nabacio tu svirku i na kraju mi smo predgrupa Skinheadsima. Svirali smo sa Gospodarima Miševa. Šančina, ogromna drvena, bina lepa, velika, enterijer je onako u fazonu, u totalno rock'n'roll fazonu, malo onako zamrčeno, avion unutar kluba. Kad uđeš, odmah sa leve strane bio je jedan veliki stage, do njega jedan dugački šank. A bina je bila ispred samog aviona. I onda neke stepenice koje vode na galeriju. I sa te galerije si mogao da gledaš unutrašnjost aviona, ali i ljude od gore. Svirali su uglavnom dobri bendovi. I to je zvučalo dobro, što je najveći fazon. To je zvučalo dobro. Dobri bendovi i mi. I bio onako baš klub koji mogu da zamislim nekim kao američkim B-filmovima, gangsterskim i tako dalje. Bilo je super. Tako nešto teško da ćemo imati u Novom Sadu, mislim. Po dobro imamo Crnu kuću, mislim, šta? A da, a jel Crna kuća ima avion unutra? Pantelija je onako bilo jedno veoma zanimljivo narodsko mesto koje je držao Moma. Tu je ordinirala neka ekipa ljudi, ajde da kažemo, u smislu nekog CBGB kluba gde mogu da nastupa kad ko želi i sa repertoarom koji želi. To je neko malo mesto, prizika, nema šta kao dnevna soba, malo veća. Pa nije malo veća, da. To je prvenstveno bilo prodavnica muzičkih diskova i kaseta, ploča. Majica, kaseta, bedževa. Ja sam s prve kasete benda Mad Boya i našeg demo snimka koji se zvao Prisoners of the Damned nosio baš kod njega. Baš kod Mome je stajalo
u Porici. Naši neki stihovi su stalno visili po toj kafani, zakucani po gredama, šankovima, promocija recimo knjige, antologija Turbo Folka. Kad ne znaš šta da radiš kod kuće, dođeš i popiješ pivo tamo sa momom. O, presvetla Venero, iz mojih jaja u tvoja usta, iz tvojih usta u Božije uši. To se padalo pod šank, jebi ga, mislim, sećam se čoveče svega, evo sad mi kroz glavu prolazi na avioni. Nakon zatvaranja Pantelije, mislim da će biti neka 2003. ili 2004. godina, cela ta priča se seli u prostor kod Miće. Nemoj sine piti, vratit će se ona, sve će dobro biti. Sećam se, tada smo išli u Kamelot. U Kamelot se najviše išlo, na svirke. Taj čuveni Kamelot preko puta mašinske škole u to vreme, najbolje opremljen klub što se tiče ono kao uopšte uslova za sviranje. Uvijek imao dobro zvučenje i dobri koncerti Vriska, provokacije Blitzkriga i tako dalje. Kultne svirke i Unižena i Face It je tamo, kažem, imao nešto i tamo se nama to činilo da je to nešto nedostižno tada u to vreme. Ja je kupio nisko plafon i kad god su bile šutke i ona nošenja rukama uvijek je neko najbolj tako što deknu glavom gore u neke cevi ili nešto. Sam interijer je bio, kako se sjećam, bilo od drveta, kao neka brnara. I bilo je dosta veliko. Prostor za sviranje i odmah pored je bio onaj TV. Nisi mogu da sedi. Bukvalno sedeš, gledaš, oni se bacaju tamo. Odeš vidiš šta se radi. To je po meni bio jedini klub u gradu da je Morija imala pravi koncert. Nije bila svirka nego ovako, nego baš pravi koncert. I plus što su imali super backstage. Ogledalo sa sve onim lampicama, znaš, ono sve tu imaš i da se istuširaš, tako dalje. Taj nivo zvuka, scene, binske opreme, to je nešto bilo nevjerovatno. Imam osjećaj da posle tog Kamelota u gradu nije postojao ni jedan dobar prostor. Dobar dan, evo, mi smo zainteresovani da sviramo kod vas u klubu. Kamelot, pita me momak, kakva je muzika u pitanju? Death metal. I ovako pogleda u mene, kao da sam, kao da mi iz usta smrdelo na pokvareni kupuse. Šta si, hvala kad sam vrata zatvorio, samo je ovako podmetno onaj buđavi nekakav ormarske setome. Razumeš ono? Tad je tabu tema bila totalna za ekstremni zvuk u Novom Sadu. Nama se dešavalo da su na svirkama odvrtali osigurače, jer ljudi nisu mogli da prihvate takav zvuk. Ti si mora biti labelovan, znači kao šta sviraš, znači nisi mogao svirati ništa što nije to što nešto se kao već podrazumeva. A mi smo svirali Paolo Aleksantijević i Cradle of Filth. Ne, Paolo Aleksantijević featuring Morbid Angel, pardon, izvinjam se. Svakako je bio iole drugačiji, ono nosiš cokule ili Vijetnam košarci na kratko. Ćao, doviđenja, mislim, mene panduri nisu zaustavljali da sam bila devojčica, ali uvijek si nekako imao strah, znaš da ćeš biti žigosan. Uvijek je ta muzika koja nije standardna najebavala. To je već period tu 99-a. Sećam se te noći, to je bio moj prvi ono kao koncert da sam ja nastupao u klubu koji sam dolazio kao klinac. Pure Impact, provokacija, incident, eto, to je neka 99-a, jedno mesec dana, mislim, da je bio neki februar, 26. tipa mesec dana pred bombardovanje. Tu negde 2000-te je došlo do procvata heroina na ulicama Novog Sada i to je onako imalo prilično poguban uticaj na mnogo ljudi, na mnogo ekipa, između ostalog i na našu tu ekipu i sve je to nekako otišlo u 3 kurca. Dođemo na probu i onda većemo kao da li da platimo probu, ili da uzmemo te pare pa da još malo, znaš, kao navučemo pa da kupimo neki dop pa da se uradimo. Kao jebo probu, kao probat ćemo, ima vremena. Bilo je raznih varijanti. Mi smo počeli tako što smo radili probe kod Slavka u Vinogradu. Jedne godine je bila neka poplava pa mu se podrum napunio s vodom gdje smo imali probe. U podrumu smo zatekli njegovu malu mačku koja je imala 1, 2, 3 meseca koja pluta na stiroporu nekom. Izašao je napolje da uzme produžni da mi ipak napravimo probu na tavanu. A produžni stoje u toj vodi u bari i on je gurnuo ruku i opičila ga je struja. Ja sam išao u elektroškolu, mene struja lupala toku škola je 80 puta i uvek navikao sam ruka preko ruke da ide, znaš,
kad krene preko mozga, zgrči ti se mozak, materi kao TV, one materi da se gasi. Mene je stalno pucala struja, pošto sviram gitaru i pevam, oznojimo se i krene da udara struja. Štimovanje gitare preko tu, na telefonu, naš. I poslednji bus iz Paragova koji je uvek išao ranije ili kasnije i onda se peške vraćaš u Novi Sad. To je... Kondicija, vrati, možda trčiš po bini, vrati. Ma, fantastično. Po dvorištu. Jeste, mosta nije bilo, pa smo išli okolo. Mosta. Pa smo išli okolo. Čamcima oni, vrate. Slavkov Ćale nije hteo da dopusti da se njegov sin bavi bubnjevima i onda je Slavkov Ćale uzme ovako bubnjeve i ovako u vinograd ih baci. Upizdeo kao. Kao, nećeš ti meni biti bubnjar. Došli smo jednom da pozemimo Divija Činela i onda je rekao Ivi, šta? Nema Ivi Činčinela i zalupio vrata. Vuku sam onog Voksa, onu glavu jebate busom, sećam se da sam još 25 kila, govno. Nije nikakav problem. Ja mislim da je gomila bendova ponovo počela da radi. Zahvaljujući prostorijama. Znači, nažalost, u većini slučajeva. Pošto, nisam imao double beat u to vreme, entuzijazam, ja sam uredno u 2 busa, znači ket i šestica koji sam menjao da bi došao do probe, uredno sam nosio bas bubanj na leđima, Amatijev. Tako je. Znači, ulazi u autobus sa bas bubljem. Da ste me onako cigi odmah gledali i prepoznavali kao vidio ovo neki nešto. Uvijek smo se nalazili u toj šestici. Ja sećam, smo nosili u Petrovaradin, nema buseva. Busevi ne idu od 12 do 5, a mi baš radimo. Pa jebi ga, uzmeš bubanj, uzmeš bačala, tegliš. Znaš, zato je dobro biti mlad. Čak smo jednom i nosili bubanj kod mene na 16. sprat, taj što sam kupio. To je strahota bila. Burazer dolazi na prizem se čuje. Šta vi radite, evo te sti normalno, a mi vežbamo ovi prelaze, tutrlata, tututa. Au, šta je to, majko, ti je pravo? Šta ti fali? Ne, što pevaš, be. Otišao sam na naselje i kupio sam tranzistorsko pojačalo, glavu i zvučnik. Meaci se zove. I model je bio 666. Međutim, taj momak od koga sam ja kupio imao religioznog oca i on nije mogao da iskulira te 3 šestice i čovjek je uzeo i izgulio te 3 šestice i na mesto gde je bila lampica stavio kao onu nalepnicu za uskršnja jaja sa likom Isusa. I onda kada se palio Meaci, moj 666, usvetlio bi se Isus. Bio sam u udruženju rock muzičara u Kosovskoj 33, da, Kosovska, da. Gde je tada glavnu reč vodio čuveni legendarni Neđe Kostić. I onda smo išli da se dogovorimo svirku i sad dolazimo u kancelariju Neđe Kostić i kažemo eto, mi smo mladi, hoćemo da sniramo, znate, ovdje u udruženju. Da, jeste, dobro, a šta vi svirate? Pa kaže, neki rock. Dobro, samo nemojte da bude previše tamo bacakanje, neće ništa. I dok mi to sve razgovaramo i pričamo, njemu u tom momentu zvoni telefon i on se javlja. Aha, jeste. Ajde da čujem kako... Nemoj tako pevati. Šta u ovom pismu piše? I sad mi gledamo šta se dešava, a on u stvari nekom svom rođavu koji je u studiju, koji peva narodnjačke pesme. Ne, ajde navežbe, šta u tom piše? Ajde to navežbe, pa me zove za 5 minuta. Nego rekli ste, svirate neki rock, jel tako? Doveli smo Peru, inače imamo psa u bendu koji je odrastao sa bendom. Kad mi počnemo da sviramo, pas krene u leti, laje, zavija, divlja, voli punk, jevi ga, pa to ti je. Kad ga ne pustimo na probu, on naljuti se na nas. Znači, bojkotuje nas, ignoriše nas. Razumiješ, ljuti se kad ga je... Bilo je par puta smo ga izbacili zato što prdi, znaš, prdne na probi, pa peglati krene od sećih prdeža, razumiješ? Da. Pa ga išutamo napolje i onda se skenja, znaš, naljuti se, 2 dana ne priča se nama. Mislim, ne priča, nego ne raduje nam se kad dođemo i tako to. Mi smo bili fanatici, pazi, mi smo bili strašno opsednuti. Što je verovatno i danas jesmo. Mislim, pogledaj sebe. Hoćeš ogledala ti dam, da vidiš kako si lep.
Posle jednog šišanja trave, ono, ko pljuckam pivo i čujem bend svira od nekud onako relativno blizu, ali prigušeno jako, kao, i ono, kao neverujem. I zvuči jako dobro, znači. Lupam na vrata, otvaram Ivan iz Morije. I tu upoznajem ekipu iz Morije. Slušao sam ih, uživao sam u tome, nismo previše pričali, ja kažem, ovo samo produžite, hoću da slušam, kao, jako ste dobri. I stiže Tepić, onako, upada teatralno. Ljudi, ja idem. Gde ideš, kao, u vojsku, kao. A znaš kako, ko je ovaj, kao, za mene? Po neki lik iz Makedonije, Makedonac, ajde sa mnom, ne u vojsku, nego po, tu, do komšiluka, po nešto. I tako da, to je prvi susret sa Objavimo CD, Tato 99, pokloni. Napravimo majice, kao prodat ćemo. Na kraju, evo, nemam ni jednu majicu, ja moju. Sve poklonili. A kao namenjeno da se proda. A pazi, kupiš ono majice, pa platiš štampu, pripremu sve, platiš i na kraju pokloniš sve, razdeliš. 100 komada. Tako i sa CD-ovima, nemam, evo, imam u računaru, nemam CD. Do 99. svirke su bile interesantne. Bilo je i tuča, bilo je svega. Od 99. 2000. Svirke su postale ljudi da dolaze da gledaju band, da ga poslušaju, da te iskritikuju i ništa više se toga. Pre su se tukli, razumeš, i onda na tom HC-u baš tukli, onda su oni otišli, a ostali su ovi što mošuju u vazduh, brate. Što se brane. Početkom 2000-te jedino mesto u gradu gde smo mi mogli da čujemo nešto što se može nazvati neki kao ekstremni zvuk, je bilo dvorište. To je mesta koje se umešalo sa svim i svačim. To je bilo i punkera, i skinera, i metalaca, i rockera. Sve živo, čovječe, bukvalno. Necessary. Slayer, Pantera, sve što je bilo kvalitetno. To je podrum, siđeš dole stepenicama, gore nismo ni išli onda. I toko ima neki šank, ali mi smo pušili vutru i šank ništa. Bili su limeni stolovi, dole bi neki tepih, ako se dobro sećam, tison, nešto tako. Neki tepih. Mrak, u onom donjem delu, pa nekad ne vidiš kako je devojci prilaziš. Bilo je puno mačaka, riba, cuge, svega. Žene su se penjale na šank, prolivale se pivom. Skroz bez gaća. Dvorište je jedino bilo gde možeš otići u taj podrum, zabiti se tu i kao slušati ok muziku. Treba ti društvo da bi mogao da budeš sam. U dvorištu kad smo svirali, večito, sad oni krenu na kenbegu, glavama, Nikši, ono se stalno kačila kosa gore za lampir i onda je bilo tako, ostali, Ispravi si stoji ovako čuperak. Kao troll. Sećam se Nemanje iz Nekropolisa, evo ljubim ga. On je bio DJ dugo vremena. Ljudi, ovde je nastao heavy metal Novog Sada. Ko ovde nije bio, nije to iskusio. Ja sam Vukodlara! Ja slušala jebeni new metal i svaki metalac u jebenom dvorištu me prozivao, zašto su tamo bili blackeri i svašta nešto, heavyjevci. Ja kad kažem slušam Cold Chamber ili Rob Zombie, ja kažem njeee. Ja sam jedini. Tuče ispred. Neki krvavi, neki ispod čanka, ili se sprema neka glupost, ono je u pripremi. Pere čak nekako mogu i da reguliše, pa kad dođu ti neki momci koji su došli samo, da se sparinguju onda... Ej, privatna žurka. Tako da smo mi tamo bili cool. I onda si mi ti poklonila ispresovanu žabu. Jesam, što sam ja skupljala ispresovane životinje po ulici, ono. Mi smo nedavno počeli novi projekat koji će biti vrhunac.
Viking death metala u Srbiji. Blaža je tu bio jedan isto od faktora, ne samo u dvorištu, nego generalno u Novom Sadu. On je nekako najviše zaslužan bio da sklopi tu neku scenu, ajde kažem tako. Imali smo svoj dan, naš dan je bila sreda, je bilo sredom Metal Night. Tad me bivša devojka vodila kući te večeri, tad sam imao prvi seks s njom, tako da pozdravim njoj za to večer. Sve u svemu. To je bio haos. Uvijek je tad upalo u baru ispred dvorišta. Toga se već ne sjećam. Pločice se tresle i ženske i sve živo. Što malo su se skidale gole i sveće su tu nešto radile umjesto nas. Umele smo da zagrejemo svojim telima sveću toliko da je mogla da menja oblik. Oj da. Ako si sama i hoćeš pizzariju, ti samo zovi Medgoju. Znači ja i Davor, to jest basista, dobar dan. Dobar dan, Davor i ja se kaže inače. Bili su bendovi koji su pičili metalčinu tešku, znači ono kao Black, Doom i tako to loženje, trešanje glavama. Generalno, bavimo se melodičnim, evropskim, hardcore metal, death metalom. Tamo su nas zvali... Kako su nas zvali osim... Kurve za vikend, zar ne? Stvarno, kurve si da zva? Tako, svi. Flego, koji ajde da... Valjda je tad bio neka svojevrsni menadžer Tales of Darka. Tales of Dark je često nastupao, moram njih da spomenem. Kad smo Branku razbili glavu. To, da, jeste. To je bilo izlazak od dvorišta, zato što je me, da, Branko me muvao i mene je pipao dole i tebe pipao i onda nas je polio vodom. Onda nas je polio pivom, pa ništa, razbio mu flašu u glavu. 5 šavova je imao kasnije, žalio se, kukao je tako pička. Znam samo da je on bacio na nas, je bacio flašu dok smo mi bile na stepenicama, ali promašao. Mi nismo toliko bili, mi lično kao članovi benda, toliko fokusirani na samo eksternu muziku, koliko smo mi smatrali da to nedostaje u ovom gradu. Mi smo odlazili na koncerte godine, bilo je jako teško neko vreme. Svi bendovi su mi zvučali u to vreme kad sam bio mlad i buntovan, najviše buntovan u to vreme, mlako. Imali su oni dobru poruku, neku bit, ali sama vrsta energije meni, kada ja sam razumeo o čemu oni pevaju, to je imalo neki... Niko nije izneo to na onako agresivan, besan način da to izbaci sebe na način koji smo mi smatrali. I onda smo rešili da napravimo bend koji bi nama delovao kao taj vid izraza. Enter, tamo gde je ispod, kod prolaza kad se ide ka Petrovaradinu, tamo je bio klub Enter. Enter, ex-kapija. Tamo smo često odlazili, u stvari odlazili smo kad je bilo otvoreno, jer je mahom bila zatvorena. Zbog Murije, zbog ovog, zbog onog. Tu se sviralo ono od Bombera, Lockdowna, ne znam, bendove u kojima smo prolazili mi. Mislim da je svaki bend overio bar po 2-3 puta kapiju, Enter, kako se god zvalo. Ja sam recimo tu mnogo svirke gledao i raznih bendova iz inostranstva. Jednostavno uslovi su bili najbolji da se bilo koji bend tu pozove i da tu izvrši neki performans. Zvuk je bio fantastičan, uvek atmosfera na nivou, kako bi se reklo. Uvek je bilo krcato, uvek je bilo posvećeno, bez obzira što je to nekako onako bilo van centra. Problem s kapijom je bio taj što ljudi su imali, valjda, predubeđenje da je to jako daleko. Kao, sad treba prelaziti most, pa ne znam šta. Koji dvorište, koji svi ti manji lokalčići, ono, niski plafoni, jer čim nekog digneš na ono kače, odmah pukne glavom tamo, rasveti i tako ti neki radovi. Ulazak unutra, dugačak hodnik, svod i na kraju je bio stage i imali su za to vreme onako pristojan razglas, to se čulo gruvanje. Imali smo raznih problema, znači mi dođemo da, pazi, organizovali smo koncert, zakazali smo, bendovi dolaze,
odrađena je promocija na MySpace-u, plakati su polepljeni, zvali smo sve ljude, sve živo, dođemo i vidimo, imamo šta da vidimo. Neko je uzeo i pesnicom propušio zvučnike, drajvere na nekoj žurci. Mi smo polepili plakate po gradu, nisi sad imao te društvene mreže, nego old school, umesiš lepak i ideš i lepiš plakate po gradu. I mi smo nedelju ujutro išli lepili te plakate, da bismo došli kao poslednje ćemo otići u Enter, tamo ćemo da odnesemo kad budemo završali, pa idemo za Kamenicu, mi smo iz Kamenice svi. I on nama kaže ko ne može da bude svirka u subotu tipa, nego može da bude u nedelju. Čovječe, polepili plakate po gradu, kako ne može, zašto ne može? Njemu su došli neki klinci prošlo veče i htjeli bi da slave 18. rođendan, tu je biga lova veća verovatno nego kod nas i on je njima dao opušteno da oni taj dan kad je svirkao naprave to. To je bio jedini klub u gradu gde su bile svirke i išao sam na Ground Zero i Blow Job kad je svirao i bili su neki metalci. Pozvan je bio i band Duvanje Kurca, koji je u principu bio neki trash hardcore sa Limana, koji se možda direktno stilski nije uklapao u čitavu tu priču, ali Mića je pevao u Radogostima, a on je znao tu Liman ekipu i tad je Nikša njima svirao gitaru i kao ajde, okej, okupe se oni. Znam da su imali 3 svirke i da su na svakoj duvali lepak i sve izrazbijali. Pošto su oni imali običaj da traže od publike da ih pljuju, to su ovi zdušno i radili. I Bogu hvala došlo brdo pankera tamo Limanaca i kad su ovi zakovali svirku, a stvarno je bila jebena, dobra svirka. Ne znam da li ste ikad videli veći punk u životu od Blow Joba, da ne kažem kako su oni drugčije nazivali po srpski. Kad je publika krenula onako masovno da ih pljuje, čovjek koji je iznajmio opremu se uplašio za svoju opremu. Kao, šta sad one njihove pljuvačke, ne znam šta. Pa rekao, dobro, obrisat ćemo, šta sad kao. To je sad kao ritual. Kad su ovi zakovali, krenuli tamo se pljuju, da prosipaju pivo i sad Aca vidi, brate, biće nereda. I onako krajnje kurvanjski im kao utiša mikrofone. Band prvobitno nije shvatio da se ne čuju u razglasu. Oni su dalje svirali na bini i onda kad su shvatili da ih nema u zvučnicima. Kao, što se utiša mikrofone, magačino. I kao crkli su mikrofoni. I ovaj pevač, kako sam zove, Mario. Znači, crkli mikrofon, uzeo mikrofon i du reflektore, razvalio i bacio. Bam! Pukao je mikrofonom u reflektor gore. To je onako meni bilo, šta ja gledam, izlazak pevača dolazi do tonca i pička ti materina, sad ćemo odsvirati čitav svirku bez mikrofona i tek onda se masa razularila. I kreće Mayhem, ovi prže, ovi se deru, svi horski, prosipaju pivo. I ovi se, kako dođeš, jebaću ti mater, ubiću te, a! I ovi tako siroma okrenuo se i otišao, razumiješ? I znam kao, da li sviramo, da li ne, ali znam da je bilo poprilično decinu. Jebaću mater, ako oni metalci budu svirali, bre! Nemojte mi, kao, okej, samo su završili svirku. Mi smo onako otišli, uzeli gitarice, spakovali se, otišli kao, yes, To su baš bili incidentni koncerti, dakle, jako su bili retki, ali kad se desi, onako dolazilo je baš se skam skupljao. Baš zbog toga smo mi bili očarani, što ćemo da, to je baš bio fazan. Jer je bilo onako nešto drugačije, novo. Skočio sam sa stage-a i ovako, i samo vidim nešto mi curi i onda sam pola koncerta ovako sa krvlju pevao i onda se masa naložila kao performans, super, Marilyn Manson i ti ste kao najbolji. Ko se razglasi, mi odsviramo 5 pesama bez razglasa. Na pojačalima se dere tako bez razglasa i aj kući. Bilo milion anegdota kad sam svirao sa Dreadupom, ali uglavnom sam bio u nekim stanjima pomerene svesti. Svirali smo i u jednom momentu meni pukne žica. I ja kao ima neku gitaru da mi pozajmi, frka da sad ne namotam, gubimo vreme, ima još gomila bendova. I Kenji... Vidiš dečka sa akustičnim basom, on će možda da svira neki morfin. On uzima žilet i ovako po celoj dužini, sav krvav. Čoveče, seče se žiletom, proguto žilet, tamo. Ja rekao, jebi ga, ima nas razni, jebi ga, Dolazi Vojka i kao, daj meni krvi. I ima na snimku ovako, odgurne kao, beži kučko, zarazan si. Znači, ja sam tu pukao. Molim vas, slušajte malo. Ako ne utišate, ja ću zvati miliciju.
Bila je zanimljiva jedna situacija, to je već bio veliki mrest. I sad sviraju oni i Mario se samo ovako odjednom okrene i počne da povraća. I mi kao šta je bilo, kaže drugar mi pljunuo u usta. Kad je bio reunion proleća u Enteru, bilo je ono kao 4 pevača. I još je dodatno moment da me neko roknuo u nos leđima, jebote, jer sam bio negde 2-3 reda ispred. I Gari mi je malo, mogu stvarno kažem, i slomio nos, jebote, ali bez jebavanja. Ali mi ga je slomio do jaja, jebote, ja sam posle toga počeo da dišem bolje, jebote. Ali daj, majke mi, to je bio trip kao nego da verujem, ono kao boli, ono, znaš, kao, ali kao provaljujem da kao, hvala Gari što se mi popravio. Tako da proleće mi je popravilo udah. Sa smenom vlasti, gluposti i spenom i nestankom NS Plusa, bukvalno smo izgubili sav mogući medij gde možeš da ispadneš negde, što su bendovi 90-ih koristili. Mi nismo imali ništa od toga 2000-ih, znači, bukvalno nam je ukinut 3. kanal, ukinut NS Plus, onda se počeli favorizovanje tih starijih bendova, koncerti godine i gluposti, niko nije hteo da zove, zato što nije ni znao za druge bendove. Napravio se neki vakum između bukvalno i to je to. Nije moglo da se ispliva. Mislim da je problem svih novosadskih bendova bio koji su bili zanimljivi, koji su imali šta da ponude, problem što nisu iz Beograda. I to je glavni problem. Većina nas negde u tom pokušaju te borbe i pukne, neki ostanu. Sad, da li je pametno i odustati od svega, onda znaš da si izgubio, odmah unapred. A i u ovom drugom slučaju znaš da si gubitnik, ali bar se boriš da to... U dublju priču nismo ni ulazili, smo suviše bili mladi i suviše, ne znam, neiskusni, neobavešteni. Jednostavno smo krenuli gde je većina krenula, smo osetili da rock'n'roll ili underground treba tu negde da pripada, da nešto treba da uzburka, da podigne, uzbudi. I taj mladalački revolt je bio upućen konkretno i nekoj osobi ili nekakvom sistemu. A onda nakon 2000-te su naravno bila obećavana, znaš, ono, zlatna teled, kule i gradovi. Ja se sećam, ja sam bila deo te priče. Mi smo išli na mostove i pištali, i voleli Iceburn i Play i Blockout. Ja i dan danas, znaš, ono, kao volim te bendove. Ali mislim da su svi ti ljudi opet bili prevareni. Neko je naravno želeo da bude prevaren, neko je ušao nesvesno potpuno u tu priču. Nisam ja puno tad znao o muzici. Išao sam tako, ono, sam volao Balaševića i kako se zove, i zavrano pušenja. Rock'n'roll dolazi u prvi plan samo onda kada je to bilo, kako da kažem, dozvoljeno. U smislu, evo sad ne planiramo nikakav rat, aj sad možete malo da izigrajte se sad. Sećam se da... Ne sećam se ničega. Za taj period jeste da se najviše sviralo u Enteru, u sceni i u dvorištu. Jako puno bilo entuzijazma i bilo je puno mladih bendova i mi smo se međusobno pomagali. I to je bilo super to vreme zato što je bilo bendova gde smo bili jedni drugima fanovi. Stvarno su se ložili na to šta ovi drugi rade. U toj sceni u pozorištu mladih, ja kad sam slušao punk bendove i to u onom holu sa onim mermerom, šta ja znam, neću da kažem da nisu bile dobre svirke, ali bilo je jako zahtevno namestiti zvuk tamo. Scena je više, nije bio toliko dobar zvuk, ali je nekako bio raznovrsan program. Da, upravo to. Da, mogu si vidjeti svašta nešto, na primjer, čak je tu bilo koncerta i tokom nedelje, ne samo vikendu. Scena kao kruži priča o Novom Sadu da nije neki prostor za svirku. S obzirom na te mermere i okruženje, uopšte, odnosno interijer taj. Ulaziš u onaj prilaz, onako one stepenice i sad tu ima gomila nekih ljudi u nekim vijetnamkama, nekim, ne znam, kombatima, svi izlepljeni nekim tu prišivačima, tetovažama, šta ja znam, a ja ono kao, ovo je raj, brate. Prvi Scena festovi su tamo bili. Tu dolazilo je tu stranih bendova, gomile, tu se baš sviralo. DMT je svirao, Korozija. Tu su se pokrenule neke stvari, da nije bilo toga, verovatno
bi taj period bio mrtav totalno. Baš onako lepo ambijent bio, sa 10 strane imaš te stepenice koje vode tamo gore do stage-a i ništa, penješ se do stage-a i otvara mi se treće oko, gomila bendova, ređaju se jedan za drugim, sviraju, mislim sad tih svirki, to je bilo pre 15 godina, ja s toga da sećam. Shining iz Norveške i mi u sceni. Sa njima smo svirali, oni nama predgrupa. Oni nisu ni očekivali da ćemo nas dvojica, iz pojačala, iz gitarskog u basi. Kaže posle, jebote, kaže, 2 čoveka takvu buku da naprave, kao svaka vam čast. Sećam se da sam bio zblanut koliko je to meni se bilo fascinantno. Gde planirate da svirate dalje? Woodstock. A Glajeno sada. Ja sam bio, sad smo odlični materi, znači to me je stvarno učinilo čovjeka. Gde si bila kad sam bio Niko? Treba počne svirka u sceni, idemo Toma i ja i posle još došla neka ekipa. Ajmo ko mi da se upoznamo. I sećam se, baš smo se upoznali. Moj drugar, bubnjar tada, mislim, poznavao sve te ljude koji sviraju sve to, bacio nešto, pogodio direkt u miksetu i u pivo. Znaš da je to bilo? To je bilo Dojmi Kokoš. Jel moguće? Jeste, to je Ivijeva mikseta. Ivijeva mikseta. I prolilo se bacio i po miksetu. Slušaj. Slušaj. Pomoranđu je bacio na pivo. Ne, nije tako. Sad ću da ti kažem da nije tako. On je nešto bacio i to je puklo i prolilo se i haos je nastao. Pivo na i to vamo, da, nije bacio pomoranđu. Nego šta je bacio? Mandarinu. Siniša pronašao neku mačku, osušenu, mrtvu. I odlučio je da je mi nosimo na koncert, on će napraviti poseban stalak za nju, da će ona biti 4. član benda, veoma bitan, jer mi bez te mačke ne možemo da sviramo. Momir, mislim da se zove, član benda koji ljudima smo pričali da je Momir poginuo, a Momir u stvari nije ni postojao. Bilo je super tamo, puno mladih ljudi, babe, dede, bebe, sve živo, svi su izašli da čuju, svi su igrali i uživali, jako je bilo dobro. Gde ste tačno svirali? Pa u Kosovskoj Mitrovici, u centru. Bilo je na Limanu 4 neke katakombe, tu smo isto svirali par navrata. I Mario, neću nikad zaboraviti, bacio je flašu u plafon i ta flaša direktno mi pao ispod oka. Jako mi je rastekao malo, ali cure mi malo krv. Ovako delić, sad ne cijela flaša, ali ako deli stakla, mogu da mi se zabode, ali nije. I samo, koja sreća. Bilo je fini koncert, čak svirao vamo iza fakulteta sa Demnedima. Tu sam debil spustio malo dobuš niže, pa sam udarao u butinu, pa mi je ovaka bila plava butina, strahota, nisam mogu da hodam 3 dana. Fora je bilo što smo dobili poziv da nastupamo u nekom demo festivalu gde će biti naši prijatelji Dojmi Kokoš. Mi kao došli u Bečej, nemam pojma ni adresu, ništa. Dolazimo tamo, to je kuća, to je neko dvorište, a festival se održava u Svinjcu. Znači, ispred bine imaš obor, hvala Bogu ispražnjen, a tamo malo dalje ambar koji je bio stage, znaš I sad kao tu treba da se svira, znači nema pojačala. Pa kao šta ima, pa ima razglas. Mi smo bili predgrupa Tukši i sad dolazi Tukša na tonsku probu. I što je mikseta bila sjebana, nešto je kao trebalo se podesi
nazad, da se podigne i da se to čuje normalno. To se čulo kao na 10% snage. Međutim, sećam se toga. Kukša ima probao da tih 10% ili 5% snage, kao do jaja, zvuk, kao ne meni ništa. I te kao, ne znam, ko je radio? A ti si radio to? I onako stavimo da jebate, kao, to se podigne nazad. Što radite, kao, klik, booo. Gradilište je počelo. To je u stvari objekat, to je započeta gradnja rektorata i to je bila jedna ogromna betonska konstrukcija koja nije ničemu služila. Cijeli su te strep i bile su neke ulaznice crno-bele obično. I onda smo mi to jednu kupili, fotokopirali, ali smo obojili onaj deo gde je bio štambilj. Onda to kao plavim obojimo i tako smo ulazili, to se sjeća. Zbog toga Mumi nema virus. Nego taksira po Njujorku. Nego taksira po Njujorku, čovjek. Dosta ljudi nije moglo uopšte da se prešalta sa tog gitarskog zvuka na elektroniku, to im je bilo kao fuj, bez veze, Međutim, ne znam, neko se potrefilo, Šole i ja, kako smo zajedno u bendu, mislim, dešavalo se da jedno isto veče odemo, ne znam, u sinagogu na koncert klasične muzike, posle toga imamo probu i onda sa sve gitarama odemo, ne znam, na gradilište, i igramo do jutra, uz neku elektroniku. Ništa, prostor mi je bio, kažem, druga kuća, tu sam visio non stop. Ambijent je bilo knjižara kafana, nikad, znači ne može bolje. Znači oko tebi su knjige, preko puta šank. U prostoru bile su promocije, da li 2 ili 3 albuma Ligdeslava. Koje su naravno pretvarale u opšte bahanalije, mazanje eurokremom. Kameni u šanku, to je... Ne može veći hardcore, daš mu sitno 50 dinara, on te napuši. Zamalo batina ne dobiješ. Inkubator, da, eto bio inkubator, to je bilo super emisija, on je to lepo miksao sve, u Zidu. Da, u studiju Zid. U studiju Zid snimao. Kod Stefana u studiju Zid. Pošto je koncept inkubatora bio baš na tim, kao na toj indie sceni, to sam hteo. Čak nisam hteo ni punk, jer punku je stvarno ostavljeno jako puno mesta u Novom Sadu. Novi Sad je punk grad, a ovo je bilo nepravedno zapostavljeno, a bilo je bendova, i starijih bendova. Znači od Lastrade ili kako se zvalo, pa na ovamo, mislim da nezasluženo, bez dovoljno pažnje scena. Bilo dobro, da. Bilo je inkubator, da, tu je bio Dojmi Kokoš, bio Cutwork. Tako je, da. Bio Mikrosonic. Jest, da. Bilo je tu još bendova, Isterivač đavola. Pa moj telefon, Keva, brate, mi... Keva je Isterivač. Počeli su onako redom da se zatvaraju ti klubovi i mesta na koje smo izlazili i postalo nam jednostavno dosadno da idemo u grad. A i desilo se nešto sjajno, mislim, kao početkom, kao sad počinje 21. vek i sad završava se i to s elektronikom i dešava se jedna suluda stvar što nikako nisam mogao pretpostaviti da će da se vrate gitare. U početku 21. veka opet se peglaju gitare. Teodora je imala emisiju Demo NS. To su bili, ja mislim, u tom periodu svi novosadski underground, ona je baš to promovisala, u Pulu. Zove Marija Skrnovog i kao, kako su vam na tekstovi? Veliki mrest, kao zove, pa ljubavni. Kad je ona čula tekstove, tipa, pitao sam je da mi puši kurac i ne znam ja šta. Uglavnom, posle nas, svako ko se pojavio u toj emisiji morao je da dostavi unapred štampane tekstove.
Da se zna. Hardcore postoji dalje. Apsolutno i to mi je jako drago. Prosperira. Ono kao kad smo kao neki pioniri to ono kao grcali po nekim prostorijama tamo 91. 2. godine, to se na kraju isplatilo što kažeš. Neko je to nastavio tradiciju, imamo dosta mladih bendova jako dobrih u Novom Sadu. Da izdvojiš neko? Naravno, Lockdown. Ta 2000. godine u stvari prelomni moment gde si ti mogu u jednom momentu da počneš da snimaš demoje kod kuće. Znači, to su još uvek demo snimci, a nisu studijski, ali mogu si snimiš nešto pa da daš drugaru, devojci, rođaku, da to čuje i da skonta otprilike šta to ti radiš. I to su te 2000. godine kad se ta tehnologija kod nas u Srbiji probila. Mislim da je tom digitalizacijom i čovek na neki način digitalizovan i mislim da pravi digitalnu muziku. Bez obzira što je gitarska. Tehnologija, razumeš, ih je naterala, razumeš, da se ušpice. I zato što je jednostavno postavljen novi standard. Ne volim to peglanje, to je meni neiskreno. Znači, brate mili, uvek sam bio za to. Ako si nenavežban, a dođeš u studio, ako ti falšira pevač, ako bubnja ne može da drži ritam, ako ovaj svira krompire basista, padaš ispit i čao. Nema tu, jako je prosto. A ne ono, materi, noga mi pobegla tamo, aj malo da ispravim, aj daj, ode sam malo ovo, daj ono, znaš, da bi to bilo perfektno. A zato uživo plač majke Vrosime, znaš, ono. Šta sad treba da uzmeš ovaj intervju i ono sklapaš reč po reč, ono, i napraviš idealnu rečenicu. Pa to nisam više ja, razumeš? Kao što ovo nije više ta muzika tog benda kad je tako isečeš i iskasapiš, ono. Moderniji metal i tako dalje, razumeš? I oni kao bubanj, iako je odsviran, zvuči kao da je napucan. Ja, na primjer, ne volim kad je sve tehnički, kad je sve savršeno. Uopšte mi nije onda svirka, nije mi interesantno. Volim malo da ima prljanja. Bašnjak stavi jedan mikrofon, bašnjak je jedan od gore, dosta. Znaš, pa da vidimo koliko jako može. Meni je uvijek bio bitniji neki vibe i neka ideja i neka energija, znaš, dok si imao drugi ljudi koji su opterećivali svim tim hvatovima i tehnikama i produkcijom i to bukvalno je su dva različita mindseta, znaš, ti možeš staviš dvoje ljudi, da im pustiš istu pesmu i da ih pitaš posle kako su oni to doživjeli, ti ćeš dobiti dva odgovora u različitim kategorijama, znaš, u različitim žanrovima, Tu se više ne sluša ni pesme, ne sluša ništa živo, nego kao ali iz kompresa ovo, vidiš kako je kako mu radi ovo. Pazi, potpuno bulažnje. Kad ti slušaš muziku preko laptopa, ne možda čuješ pesmu koja je snimljena za zvučnike, razumeš? Jedino što trešti iz laptopa su ti basevi. I sad to masa gotivi sve što ima brdo baseva, jer im to trešti. Ja kad pustim kod nekoga na laptopu neku pesmu, ništa ne čuješ, što bi ljudi to slušali. Volum ima ovako od 0 pa do 10. Znači treba da misliš na to, a ne na jedinici da dobro zvuči, da glasno zvuči. Apsurdno. Više su se nekako ubedili na to nego što to jeste to. Ljudi vole samo profi snimke da gledaju. Kad nešto nije profi, odmah kao to neću slušati. Imaš samo komentare, dobar je spot ili loš spot. Kraj priče. Dobra je produkcija pesme ili je loša produkcija pesme. Kraj priče. To je sad to toliko gusto da nema mesta za tvoj, razumeš, da se ti tu negde ušniraš, nema, sve, i muzika, i video, i sve, i sad će i mirise da puštaju, i znojeve veštačke, ili mislim, ne znam nije što, čekaj bre, upičku, gde sam ja tu? Ako pričamo o elektronskoj muzici, koja mi je u današnje vreme i u jako nekom, u crnoj rupi, iskreno, zato što to, ja više, naš DJ-evi su sad samo pod nekim brojevima i ja ne znam da li oni više puštaju nečiju muziku ili kreiraju svoje, ne znam šta rade. Šta je od tog izvođača, šta su njegove pesme, da li je to išta njegovo? Za mene je stvarati elektronsku muziku, stvarati svaki bit, a to znaš ti vrlo dobro i ja sam pravio elektronsku muziku. Znači to je za mene da ti imaš iza sebe napravljenu muziku, znači tonove, sve da si ti pravio, a ne kao naručio sam ploče odavde, nešto miksujem i ja sad nešto radim. Juče sam slušao 8-bit judge. To nije muzika, pravljena. Neko je kucao 8-bit judge, stvari. Znači ja jako poštujem elektronsku muziku zato što i to treba praviti i to je jako teško praviti i stvarno... Moj komšija kaže drugačije je atmosferski pritisak na planeti Zemlji, pa sada prija ušima više elektronska muzika. Ma nije nego si hoće spotove da gleda. A starima to, recimo opasan gitarista, kaže rock 0 poena, to više ne ulazi u uši. Pantera triggeruje bubanj.
razumeš? Pa nemaš ništa protiv toga. Ti možeš imati osnovnu ideju, ali baš samu estetiku, sounda ipak moraš da oformiš kroz, znaš, da ne kažem da imaš ljude koji su pekli zanat godinama, ne govorim u smislu sviranja, nego u smislu baš toga, tipa, aha, ne znam, bas gitara u ovaj synth, pa ovaj synth, u distorziju, pa to u ovo, pa se sad vrati, opet ne znam, ovamo, i ja dobijem sound koji niko drugi nema, znaš. Malte ne kao što je Jimi Hendrix, ono, znaš, pravio sebi gitare i tako dalje. Ja uvijek razmišljam o bendu koji će mi pokazati nešto novo, neki novi zvuk koji još nisam čuo. U Novom Sadu, pored Rex Iluzivija, koga sam jednom gledao uživo na tribini mladih, ne mogu da se setim ničega. Nikad nisam voleo previše eksperimentisanja. Znači, ja sam uvijek bila varijanta koji će ti moji dve gitare kad možeš jednom da odsviraš to što treba. Koji će ti moj kompjuter kad ti ne treba kad imaš gitaru, brate, gitara, bas, bubanj, ćao, zdravo, ne treba mi druga gitara. Znaš, kao uvijek mi ono kao u metalu bilo, jevo te, zamisli samo da ukineš solo gitaristu. Evo ti maltene hardcore. Producent, to fali. Taj čovek, jako važan, u kojeg mora da se ima apsolutno poverenje. Jako bio problem, mi nismo imali producenta, nije postoji producent koji razume bend, do Adama. Adam je prvi čovjek koji bio razumeo muziku i bend. Ovi svi ostali su pravi tehnički ispravne snimke. To je jako velika razlika. Znači, napraviti tehnički ispravan snimak gde sve zvuči kod tapeta, naš bubanj, da se sve čuje, to je ono, znaš, nisi imao razumevanje za bend. Treba ti u nekom trenutku da shvatiš da produkcija je najmanje važna u svemu, važna je pesma, koliko je pesma dobra. A to kao klinac ne možeš još da shvatiš. Znaš, 1000 stvari ti zaokupljuje glavu. Znaš, ono, gledaš čoveka s kresnom, pa naravno ćeš kupiti ploču kad vidiš čoveka s kresnom, mislim, kad imaš 14 godina. Znaš, ono, pa sad, ono, znaš, da priznam da meni, ono, Exploited najmanje omiljeni punk band. Voleo sam One Way System još više, ali ovo ima 3 kreste, ovo je samo jednu, pa ovaj mi je bio 3 put bolji. Mislim, znaš, moramo biti realni. Šta je producent, recimo, u snimcima Bapera čuvenih, ne znam, ono, i stao 50-60 godina, šta je taj producent radio? Pa niko ne zna, nema veze. Oni to uvek odsviraju. Bilo bi jako lepo znači, potpuno sve jedno da ih staviš, oni to odsviraju, staviš mikrofon i to uvek ispadne tako. Bilo bi jako lepo kad bi ljudi naučili da snimaju bubanj. Napraviti tačku čuvenu na bas bubnju koju bi oduzeo ruke nekim toncima koji se dan danas bave tim poslom, uspešno, jel? Zato što je to najlakše. Svizneš onu tačku ko Lars na Justice-u što ima i, brate, molim lepo. Znači, nema tona, bas bubanj, najveći bubanj koji treba da peva, čoveče, nema. On samo odvaljuje one sabove dole, koga briga. Sve što sam ja, učio i naučio, to su Amerikanci, znaš. Ako si slušao te američke produkcije, kaže tip, pa kaže, stukao sam $1.000.000 u mikser, ali sam još stukao $500.000 da mu promijenim kondenzatore. To je priča, znaš. Svako danas misli da ima studio, eto, ko što se ja mislio u svojoj gluposti da je to tek tako moguće. Stavi tip na YouTube, kaže, evo, studio za $300. Kartica $250, ne znam, mikrofon 30, kabel još 10 i eto ti studio. Kraj priče, popali krekovane plagove i zezaj se sa tim mišem. Ali nije rešenje u mišu. Danas možeš da kupiš za 300 euro sa to što je nekada bilo 3.500 maraka, znaš. Imao sam priliku, sad pre neki dan sam svirao gitaru Fender Jazzmaster od 7 soma. I kleng, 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 kleng. Ovi svi kao, jo, slušaj zvuk, slušaj frekvencije, slušaj. Ovo, brate, kleng, kleng. Znaš, ono, evo ti taj tvoj Fender, daj meni moj Yamahu. Žn, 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 žn. Eto, vidiš, to je to što... Znači, nebitno je uopšte ono kakav instrument,
ako ti pogodiš svoj zvuk, i znaš kako ti treba da zvučiš. Mnogi nisu ni doživjeli svoj zvuk, stvarno. Znači, nisu imali tu sreću da čuju jebote kako zvučimo dobro. Mislim, to je najveći pokretač koji može bendu da se desi, je da zvuči onako kako on želi. 1, pola 2 ujutru, ranije pola 1, 1 ujutru, zvoni telefon, Maus kao, brate, gde si, šta si? Rekao, čovječe, spavam, šta je bilo? Kaže, jebate, ovaj poginuo. Ko, šta? Ja se istog momenta obuko, krenuo tuda, kao preko nadvožnjaka kod Merkura. Znaš, kao vidiš, jebik, leži motor, ćao, zdravo, dečko kojeg je vozio, nepovređen, bez ogrebotine, na primjer, znaš. Ovo je bukvalno neiskusno udario u bankinu i od straha što pada, a brzo vozio, izgubio ravnotežu. Znaš, i maltene kao katapult izbacio sam sebe i moj kacigu na glavi, ali se direkt u banderu zapucao i kao na mestu mrtav. Znaš, i kao šok je. 13. oktobra i to je bio kraj. Nama se desilo to da smo bukvalno dobili termin na Exitu, na Rock Stage-u, ili već kako se tad zove, nebitno, posle Cypress Hilla. Kad je Cypress završio na Mainu, tamo se 1 milion ljudi preselilo i mi smo dobili 20 minuta. Najlepših 20 minuta u life-u. Znači, to je takva trema bila, tu sam se stvarno odsekao, kao pred prvi put. Drugi put. Mi smo dobili termin nešto u 5 sati. Da. Znači nije bilo nikog, svirali smo... Odradili smo svirku nikad bolju. Šteta što niko nije Come to Novi Sad, there will be all kinds of action. For instance, the Women's Bodybuilding Championships of the world. Uglavnom smo išli preko da sviramo tako što je bila varijanta da nam taj neko, ko nas zove, pošalje nam kao invite. Mi smo imamo papir da smo mi pozvani kao na neki događaj ili rođendan i kao navodno idemo sviramo na privatnu žurku. Idete da svirate, pa idemo kao preko u neko selo, znaš, pa odemo na mapi. Kad se vraćate, pa posle svirke odmah, znaš, vraćamo se tipa 20 dana posle. Kako se zovete? Kao, čudna šuma. Znaš, da bude kao, šta svirate? Rock and roll. Samo daj, pustite nas nekako, znaš, šta da kažem, hardcore punka, ajde bre, droge odmah, da i pretrese i sve ove. Sam početak je bio užasan, da smo se spakovali i krenuli i Hrvati nas nisu pustili da uđemo. Mi smo, ja mislim, bili jedni od prvih bendova koji smo popušili i su tražili da budemo članovi estradnih umetnika Srbije. Mislim, bukvalno su nas gledali, bukvalno kao da smo Ceca i Brena, naš, mi potpuno iste honorare imamo tamo, pitam mi sviramo za pljeskavicu i spavanje na podu, mislim, znaš kao. Kontrabas smo zamotali da slučajno ne pokisne, ali nije bilo u najavi kiša, ali ipak da ne pokisne. Zamotali smo neke crne kese, izgleda kao da nosimo neki leš na krovu. Pustili nas preko grane, ništa, uopšte nam ništa nisu rekli, niti pogledali šta imamo, ja bože, sad ću ja ovo morat sve da odmotam. Selotepom zavijeli. Mi smo uglavnom vize vadili u Subotici, koja je 100 km udaljena Novog Sada. Dakle, ti si morao čak da se iscimaš i za to. Dođeš rano ujutru, uzmeš broj i šta je znam. Morao si da nosiš prosek plata, ne daj Bože, šta su se morao da radiš. I sa tom hrpom papira si ti išao na milost i nemilost nekog službenika, birokrate na onom, kako se zove te, šalteru. Na njegovu dobru volju. Na njegovu dobru volju i na koju nogu je ustao taj dan, da li ćeš ti dobiti vizu. I svako od njih imao diskrecijno pravo da te odbije. Ti kaže ne može. I baš zbog toga je jedna Reflections turneja otkazana, dakle nekih 12 do 14 dana, ako se dobro sećam, je otkazano jer 3 člana benda nisu dobili vize. Mi smo uspeli na osnovu nekih ranijih kontakata, poznanstava od drugih bendova, smo uspeli da navučemo nekako tu turneju i... Da, imali smo jedan dan lufta, samo tih nekih 12 dana, sve s putom koliko je to trajalo. Organizator Obscene Extreme je 2 puta bio u Novom Sadu, kod mene u kući. Mislim, to je čisto stvar nekog drugarstva, mi bi da sviramo, pušteno, datum, šta, kada, kako. I to je to, mislim da je sve bilo onako na nekoj drugajskoj varijanti. I nama je naravno bilo izuzetno drago da sviramo na jednom najvećih festivala pred, ne znam, baš sigurno preko 1000 ljudi u tom momentu kad smo mi svirali, smo imali publike. Kombi nam se pokvario usred Nemačke,
tamo naravno Mercedes u kombi, mora da idu u Mercedes u servis, nije bilo ono idemo kod Pere i Šejkaša, jebi ga nekog naš gastrobajtera da on to popravi, nego ono Mercedes, ono zastakljeno, sve sređeno, kaže račun 2000 evra. I kad nas je to saseklo, bili smo 3 dana tamo zarobljeni, ali kažem da nije pomoć i ono hardcore punk zajednice i da nemamo tamo drugare koji su se bukvalno u momentu, u roku od dana organizovali i napravili par benefit svirki i mi smo uspeli nekako da se izvučemo iz svega toga, inače bi ne znam kako ostali zarobljeni tamo. Imali smo turneje u Rusiji i jednu vikend turneju u Evropi, meni je ta turneja u Rusiji to je nešto što se pamti fantastično. Života, da, to je. Nastupali smo po klubovima, nastupali smo po stanovima, kućama ljudi. To su možda najdragocenije iskustva. Najviše Holandija, ali i Belgija, Švajcarska, Nemačka, Francuska, Italija. I crkvama. I po crkvama, da, nastupali smo po crkvama, da. Znam da gomila ljudi živi u zabludi kako je preko nešto jako bolje. Vezano za hardcore ili za bilo koju drugu vrstu muzike. Za sam underground, srž undergrounda i preko je praktično ista. Isto su to male komune, isto su to koncerti po 50-100 ljudi. Ako se baviš alternativnom muzikom i sviraš u alternativnom bendu, računaj da će ti 250 ljudi do 500 biti vrhunac. Ja računam na 5 ljudi otprilike. Ljudi koji hoće da se bave underground muzikom, moraju da shvate da moraju sami da organizuju svirke, mogli sami da nabavljaju opremu, mogli sami da prave plakate, da rade tu promociju, da se bave u principu menadžerskim poslom, esencijalno. Ali kad god se toga uhvatiš, svaka osoba koja je krenula time da se bavi je uspela da izgura mnogo više od onog benda koji samo sedi i svira. Ljudi misle sad, otići u Nemačku, to je nešto specijalno, nije, evo, Šolje, mislim, svi smo bili preko i bili po koncertima. Da. I na bend na koji se očekuje 500 ljudi, dođe 150 ljudi. I ono kao, brate, sviraš u Kelnu, ono kao. I nije došlo 500 ljudi. Danas ne možeš, razumeš, da nađeš bend koji nije svirao preko. Što jeste jako veliko. Mislim, meni je žao što ja nisam mogu da sviram preko. Razumeš, mislim, realno, i situacija kakva je bila i sve. A Lockdown je bio baš opasan bend i krivo mi je što nisu duže trajali, zato što su stvarno imali potencijal da nešto urade možda i van granice Srbije. Crni bik je bio prepod. Ma da, mislim, crnom biku koji sedi i piški. Biću fina piški, to jest sere pred tobom i kao, okej. Da. Bik je tad bio najbolji za svirke, pošto si mogao ne platiti, a svirati. A i drugar je bio sa konobaricom, pa smo morali tamo da visimo, tako da jebi ga, bili smo osjećeni godinama da visimo tamo, jebi ga. Biku možda stane neki 100-120 ljudi. Ma kakvi 100-120 ljudi, bre, 80 ljudi maksimum. Nama je bilo 150-160. Pa ne znam kako su se nagurali, ali da, probate otprilike toliko karata, to jeste bio utisak, mali prostor, pa onda nema ni nešto puno ljudi, ali imaš utisak kao da je 14 ljudi tu i tad sam i osjetio na najbolji osjećaj, pevam autorske pesme i tu neke klinke koje prvi put u životu vidim, pevaju sa nama, znaš. I to je ono, ko veći orgazam doživljava, on ili ja, znaš. A veliki game changer je bio zapravo kad se CK otvorila. To je stvarno bilo nešto. Imaš prostor da je normalan zvuk, gde može normalno da se svira i svirke su koncipirane kao svirke. Ne ad hoc, ne nešto šklepano, nego ozbiljna stvar. Mislim, CK je naša kuća, očigledno. Jer mi smo crni i kuće crne, i u crnom smo i totalno smo pleka. Moja prva svirka ikad je bila u Rumi. Moja prva svirka ikad je bila u Vrenovcu, tako da je. Meni je ovo mesto više vezano tako za ljudi i za druženje. Mislim, naravno, muzika, super sve to, ali me za ovo mesto nekako najviše povezuju ljudi. I kad pomislim na CK, kao okej, bit će svi tamo, bit će super, kao družit ćemo se, razmenjivat ćemo ideje, priče.
svirali smo u Crnoj kući. Sjetim se čuvenog Pink Floydovog koncerta at Pompeji, gde su oni na neki način napravili revoluciju tako što su hteli da snime koncert bez publike, ali Pink Floyd je tendenciozno bio bez publike, a mi smo bez svoje ostali spontano. Svirali smo u Crnoj kući povodom 10. rođendana Crne kuće. Nakon svirke došli smo vamo. Sedeli smo, družili smo se. Baš ovde smo svi sedeli. I nakon toga Simbe otišao kući, lego da spava i nije se probudio. Ja se znam da sam Sinišu uzeo pedalu kad smo svirali ovde sa ovim Amerikancima. Da. I dam ovom ludom bubnjaru, dam ludom bubnjaru i slomi pedalu Sinišinu. Ja vratim Siniša mi kaže, ok, ne, sad sam ti dao nikad više, nego daću ti sledeći puta, ti nemoj više nikom dati pedalu koju sam ti ja dao. I to je bilo to, ali to je bio, to je podrška. Yes. To je podrška. Uvijek postoji neka vrsta prekida u nekog kontinuiteta neke priče, ko što je bila sa nama, sa Tizisima i sa nekim drugim bendovima. Odjednom krene cap, 2 godine nema ničega i odjednom krenu neki novi bendovi, neki novi klinci koji su krenuli da sviraju. Kad smo krenuli od 2013. sve išlo polako svojim tokom, nismo nigde žurili, trudili smo se oko svih detalja, prvenstveno da mi budemo zadovoljni kao band. 9. novembar 2013, da. tako bi bilo nešto. Da, vrati, to znači da sam ja onda imao 17. Da. Ne, ti si imao 16. Kako vreš 16, ja sam 2 godine stavio tebe. Da. Ja sam imao 16 godina. Cijela ideja je bila kao, da, bit ćemo kao samo sa 2 basa. To u njegovoj glavi to je bila ideja, moj potpuno neka druga, ali... Da, to... Bili smo pod uticajem švedskih i finskih bendova, Melodic Death Metal škola, Norther i Flames, vamo tamo. Međutim, kako su se menjali članovi, kako se menjao ukus, tako smo počeli da ubacujemo malo i američke škole i raznih stvari, progresiv metala, gent, hardcore, metalcore i tako. Mi pokušavamo nekako da recikliramo tu ideju glema, da nekako pretvorimo to što je nekad bilo nešto modernije. Gledam da mešam nešto tako filmski sa malo jačim zvukom gitare i elektronikom, neka mešavina PJ Harvey, Tom York, Fever Ray i sad sve zavisi onako i naravno dosta ubacujem izvorno naše pevanje jer mi je jako inspirativno i baš je onako ima taj grleni moment. Moj drugar je zapravo rekao da je moja muzika pasivno-agresivno Lane. Znaš, jedan lik je mene jednom prišao i pitao me da li ja tako idem na svoju slavu. Bio sam kompjuterski manijak i otac je rekao aj ti malo da sviraš gitaru umjesto što da drndaš kompjuter po ceo dan. I tu smo se složili. Prva gitara što sam dobio, Yolano Irish, znači sa nailona, sa vežom zvučenjem. What does the billboard say? Stop what you're doing, don't think with your head. Stop what you're doing, don't think with your head. I'm falling. Mi, na primjer, imamo problem, tipa neko kad nas pita kao, koga imate band? Pa imamo, da. Kao, šta svirate?
A ju? Pa ne znam. 2013. sam krenuo po svirkama, njen Ćale me još vodio. Ćale je skroz druga neka muzika, ali jebi ga, onako njemu se svidelo to što mi radimo i stvarno onako je uvek tu bio podrška i on nas i vozi kad negdje dalje sviramo i tako. Ali se mojih tiče, moj Ćale slušao Sodom, pa me je naveo. Koncept je kao bi, sad ćemo da budemo mračni, nadrkani sa mračnim vizualizacijama. Svašta nešto pomešano, znači mnogo žanrova. Na fazon malo grunge, malo alternativa, malo hardcore, malo rapcore. Nismo definisani, ne možeš da kažeš da kao da spada tu i tu, kao tako neki indie, alternativni rock, tvrđi zvuk, ali imamo mešano kao od sporih do bržih pesama. Ako bi mogu da imenujem žanr benda, sad bi ga nazvao samuraj metal. Ako Šveđani mogu da nazovu da mogu da daju svojim bendovima žanr viking metal, ja mogu da dam samuraj metal. Ali naša fora, recimo i War Engine fora, mi smo onako, volimo da ukomponujemo i neke naše stvari, malo hardcora, malo black metala, da mi tu ipak nešto novo dodamo i mislim da svako ko hoće svirati tako nešto da je to okej. Pa oni se trude da dovedu neku progresivu u svoj zvuk i zbog toga se meni sviđa, nije previše simplistično i jednostavno. Naš tradicionalni instrument gusle su baš nešto neočekivano totalno na sceni. Ja to stvarno nisam nigde ni video i malo mi je čak i zvučalo ono kao Sepultura, što je idealno jer ja Sepulturu mnogo volim. Meni to intimnije od bilo kakve emotivne veze, zato što mi delimo nešto što je toliko za mene lično, jako sveto, jako intimno. Prosto sam gledala i uvek gledam da kupim znanje kako da to što imam u sebi najbolje i na najbolji i najbrži način izbacim napolje. Jer jako je bitno, ja mislim da je čak i sebično za osobu koja ima to u sebi i da ne deli dalje sa ljudima. Gde mi volimo da izađemo onako, da uzmemo karton nektara i lepo na kej da izađemo sad kad je fino vreme. Nemaš gde puno da izlaziš, znači imaš to kao ta mesta na polju i tih par klubova na koje smo išli redovno. Route 66 je bio aktuelan i bilo je tad Rusinski se otvorio isto, gde su bile legendarne svirke. Čak i kad nije neka svirka, uvek se ode u dvorište, znaš, igramo bilijara i tako. Pivo, cigare, znači na to se svodi ceo izlazak mladih, nažalost. Ja pijem Pepsi, pa zato to. Suburbia, ali tamo volim bukvalno da odim kad hoću da doživim raspad sistema, pošto je jako specifično mesto, ali mi se zbog toga i sviđa jer je tako, što si mislio da nikad nećeš da vidiš u životu, vidiš tamo, takvi bendovi dolaze. Meni je to u suštini interesantno kod Suburbia jer će dovesti, ne znam, nešto što apsolutno nikad u životu neću da idem da slušam. Imali smo jedan krizni period, onako, što se tiče tih metal svirke u Novom Sadu, gde je, na primjer, dolazilo na svirke, što kaže, 15 ljudi, onako. Ali opet, evo sad je došli su neki onako novi drugari, upoznali smo se, sve to. I sad onda se onako napuni se bar klub koliko može, 100-150 ljudi, jebi ga, kako tako. Ja nisam bio, ne pamtim, kad na tako nekoj svirci, jer ne mogu više da slušam Party Breakers-e i Bajagu i Hladno pivo i Dubiozu i sve, mislim, dobri su to bendovi, ali je više dosadilo. Vrate, svaki festival isti. Da li u Beogradu, da li u Novom Sadu, u Šapcu, u nekom selu, znači sve je isto sve. Da bi ti svirao, s nekim, moraš da imaš vezu, nebitno je to koliko si ti
dobar, ne dobar, da li imaš potencijala ili nemaš potencijala. Znači, poenta je veza. Ajde da se ne zadubljamo sad opet u politiku, ali je bilo ili si s nama ili si protiv nas. Ja neću da budem ni vamo ni tamo, razumiješ. Ja ću da sviram. Mene uopšte ne interesuje, znaš ko će meni doći na svirku. Mislim, postoji neki kodeks, znaš kako se ponašaš na svirci i to. Ali mislim, ja verujem da u muzici ne postoji politika. Volim one koji me vole, obožavam one koje me mrze. Ti organizatori koji non stop dovode te grupe ne dovedu non stop 10 istih grupa, nego da izostaju 2 od tih grupa, pa da dovedu neke 2 manje grupe kojima da pruže priliku nekim manjim grupama kako bi i druge grupe mogle da bar koliko toliko se približavaju i kasnije da budu jedna od tih 10 koje će stalno svirati. Ja se sećam zadnji put kad sam bio na koncertu godine da je pored velike bine bila mala bina, pa u pauzi između većih bendova na maloj bini sviraju neki demo bendovi i šta ti ja znam. Koliko je to bilo primećeno, znaš, koliko je to bilo primećeno, ko je tu, šta postigao s time? Gledajte tipa kao, ok, ja si zakazao svirku i onda neću da ti platim pošto ja tebe promovišem, znaš, izvini, ali ja sam za te moje pesme radila i mislim kao da zaslužujem barem neki delić, znaš. Dođeš u onu nezgodnu situaciju kad ti kao bi negde da sviraš i onda kad ljudi čuju što sviraš, mislim kao prvo to autorska muzika, drugo nije klasična obrada, ne sviraš to priljevo kazalište i bijelo dugme. I možemo da nastupimo na festivalu sa 2 pesme, oni te belo gledaju kao pa... Mislim, taj koncept, znaš, kao pesma ti traje 15 do 20 minuta, kao pa kako ne znate koliko on traje pesma. Koliko će pesma da traje, zavisi od toga koliko je dobro publici i nama. Mi nemamo publiku i treba da nađemo publiku, a niko od nas nema. Od svih bendova niko nema publiku. I sad mi dođemo i ono kao, kako mi sad da nagovorimo ljude? Šta će njih privući da nas slučajno odslušaju? Ajde da se setimo recimo nekih dobrih momenata MTV-a, gde je obojeni program se pojavio u, kako se zvao, 120 minuta, gde je čovek birao, znači iz hrpe muzike, je birao šta će da ti prezentuje. Nije pravio top listu kao, ovo je najprodavanije, ovo je ne znam ja šta. Nego je čovjek pravio, izvlačio, pa je izvukao bend iz Srbije. Znaš, pa bend odakle, ne znam, god. Znaš, i plasirao to i govorio, ovo je okej muzika, posvetite pažnju ovom. Ti to u današnje vreme nemaš. Nemaš neko ko će ti iz gomile đubreta izabrati, bar ono da kaže iz 10.000 stvari, evo ti 100 stvari koje treba da poslušaj, pa ti odaberi šta ti se od tih još 100 sviđa. To ne postoji, nego ti kao klikćeš po YouTube-u, pa sad gledaš, ovo ima 5 miliona pregleda, dobro je. Sad kad upališ MTV više nema muzike, nego je tu samo Teen Moms i druge stvari. Naravno, pa koliko ljudi gleda, pogotovo koliko mladih još uvek gleda televizor. Naprimjer, ja sedem da gledam televizor kad uzmem da sušim kosu, naprimjer, kad uzmem da sedem da mi se osuši kosa, eto kad gledam televizor. Jednostavno, TV zamenio YouTube. Koliko imaš pregleda, toliko si merilo popularnosti. Sam misliš jednog dana nešto se desi, neko isključi neki prekidač i kao ne postoji više interneta. Nikada. Šta ćemo onda? Onda se zajuriš sa skateboardom i idu sofe i onda glavom u sofu. Sad su se pojavili ti sajtovi da bukvalno ko pre što se imao za pornografiju i fakt ili tako nešto što je jako strašno i brutalno, a sad imaš za muziku, nema pojma, Get Metal, Get Gent, Weird List i stvarno svega ima. Meni je recimo Last FM jako pomogao, preko njega sam otkrila brdo muzike i još uvijek imam profil, star je 10 godina. Kada mi se dopadne neka pesma nekog benda, otkrijem još 3-4 benda koje su u toj grupaciji i za mene lično taj sajt imao i ima ogromnu edukativnu ulogu. Sad ja volim da istražujem, sad zavisi ako neko dete ne voli da istražuje, neće koristiti ni taj Last FM. Ti sada nemaš ni na jednoj televiziji, skoro ni na jednoj, hajde neću da kažem ni na jednoj, ali nemaš skoro ni na jednoj nešto što bi mogao da pogledaš da te uputi u ceo taj svet, razumeš? Prosto, previše se toga drugoga trpa i onda ti kao jedan mali klinac, bar ja to tako vidim kao nastavnik u školi, jel? Kad gledaš konstantno jednu te istu stvar, ti ćeš prosto da živiš u onom krugu iskustva koje konstantno stičeš, razumeš, i koje konstantno imaš tu negde oko sebe. Pa to jeste, evo, na primjer, sad pogledam na nivou mog razreda, na primjer.
kod mene, evo ja sam jedini da kažem metalac, da slušam takvu vrstu muzike i to jebi ga to je tako je pa kako je sad, ali ipak mi smo ti mlađi koji možemo stvarno približiti našim vršnjacima tu muziku i da im da to nekako opstane kroz sve to. Hajde što sam nem, to je dubok strah, ali što sam lep. Hajde što sam lep, to je taština, ali što sam lep. To je bezobrazluk, to je bezobrazluk. Interesantno je bilo sad na Exitu. Prvi dan voditelj pita redom, posvetio se šta ste došli da slušate, ko vam je danas glavni. Pa svi, a vi došli se slušate koga, šta, hoćete slušati, pa bit ćemo malo na svim stage-evima, znači ne interesuje. Danas kao, koji je folder, šta se tu zbija u folderu, ko je, aha čekaj šta je ovo, a da ovo je bilo dobro, a možda i nije. Tako se konzumira. I sprem toga i muzika, znaš, pravi se da se konzumira brzo. Svi oni to nešto brzo izbacuju, sve to nešto gotovo, sve preko neta najviše ide. Ćao, završena priča. Sve se ubrzava. Pa sad malo je više instant, kako bi ti rekao. Nemaš vremena da melješ kafu, da je stavljaš pa da sad guštaš, uživaš, nego ćeš 3 u 1 sašiti. Eto, tu je, mislim da je tu najbolji dokaz svega toga. Sve je 3 u 1, malo je zabijeno. Mene onako što recimo fascinira da 90-ih se svirao kvalitetniji neki, kako bi ti rekao, ajde po znacima navodnika, punk, a ne znam zašto mu je tako sad u ovim godinama da je gurnut u neki zapećak, da li ljudi vide neki boljitak koji ja ne vidim, pa sviraju pop. Dolazi lik koji je upravo svirao ili treba da svira i kaže jao jebot, dobro je da sam poneo ovaj autan, znaš kao protiv komaraca, jel bi umra? Kad je taj rekao da bi umro bez autana, mi je došlo da ga išamaram, da ga ja ujedem, ono. Šta bi umro, pička ti materina, da te komarac ujeo, umro bi. Srbija i dalje ostaje ta seljana, jer masa koja sluša tu muziku je masa koja će otići da čuje i Kerbera, i Divlje jagode, i Crvenu jabuku, i taj škart tog SFRJ, nazovi XU, šarage rock zvuka, koji je bolest i tragedija koja je zadesi, ja ga zovem sovjetski rock, koji je totalno nešto što nama nije trebalo da se desi na ovim prostorima, ali eto, nažalost se desilo. Šta su ti? Ti majmuni koji odlaze na te svirke su prepoznali u ovim sadašnjim bendovima nešto od toga. Kao ima nas, sajmo ruke, braćo, svi tu smo, peva se na srpskom, wow, prošlo je. Razumeš, ljudi dolaze. Mi, socijala bendovi koji pevamo na engleskom, možemo samo da, znaš, a i na kraju krajeva ne volim velike bine, više volim da sviram u klubovima pred 200-300 ljudi, da se oseti I 50. Luda energija, pa 50 imaš. Meni je uvek onako draže da mi tu dođe 10 ljudi s kojima ću izblejati i popiti pivo, nego da mi dođe 800 ljudi koji će mi traže autogram ili... Mislim, verovatno zato nikad nećemo ni uraditi ništa u tom smeru, leba jesti, ali mislim, zato je ovo i dalje muzika. Danas će ti isto klinac reći da on ne može da živi bez muzike ili ona ne može zamisliti život bez muzike, ali kad čuješ šta sluša, ne, on živi život u stvari bez muzike, on nije ni svestan toga i to je upravo problem. Bendovi danas mogu da kažu, pa mi sviramo isto toliko dobru muziku koliko i Ateist Rap, Goblini, ali oni sviraju tu muziku koju sviraju Ateist Rap i Goblini. Znaš, već imaš jedne Gobline, znaš, ne može imati dvoje ateista, znaš, ne može imati dva dredapa, ne može imati dva ne može imati dve discipline kipstva. Pa sad je punk u Novom Sadu spao na nivo kulturno-umetničko društvo, neki slovački tamo, ne znam, u Kudu Sonja Marinković, razumeš, palo je na nivo neke sekte. Dolazimo da se vidimo, da popijemo pivo, bendovi onako ni o čemu ne govore. Možeš dovesti decu, potpuno je bezbedno. I generacije pre toga su pričale za nas to isto.
Znaš, ne znate vi kako je bilo nama kad smo mi išli da sviramo na medicinsku školu, na igranku 82. Možeš mi isto ko i mi što smo 92. Isto ko što su oni 2002. Novi Sad inače pati od sindroma neostvarenosti. To je simptomatično za Novi Sad. 80-ih otprilike je rock'n'roll bio kao danas kod nas narodnjaci, bar u LA-u. I posle toga kako je došao grunge i sve to kako se promenilo, nekako su i ti rock bendovi počeli da se trude da ne budu mainstream, nego da budu underground, da i takve pesme prave i sve, znači imidž i sve je bilo da nije za široku masu, nego za određene ljude. I onda ja mislim da samim tim da je to otišlo da to nizbrdo. Mlađe generacije su više zainteresovane za styling, da budu viđeni, sve to, a ne za sam kvalitet scene, za kvalitet dešavanja i ostalo jednostavno. To me užasa, znači to što ti praviš od nečega što je bilo bunt, što je bilo pokret, što je tačno imalo svoje mesto u društvu, ti sad praviš od toga neku konfekciju, mislim, nemoj me jebati, razumeš? Ali tako je bilo od početka. Pa nije, pa... Vivian Westwood ima sex shop, mislim shop koji se zove Sex. A dobro, I onda kao, razumiješ kao, ovo je punk. I onda tek kao, kad je Malcolm McLaren kao rekao, Sex Pistols i to je punk, slušaj, onda se to kao sve, tako da to butik i punk idu jedno i drugo. To je kao si u vezi s osobom koja ti se ne sviđa, ali ima, eto, ne znam, velike sise, pa eto, ti prelaziš preko svega toga. Ali ne ide, jebi ga, ono. Manje ljudi idu na koncerte, a više se prijavljuju na Fejsu da će doći. Što bi ja inače uveo, kako kažem, neku kao komunalnu policiju koja ti dođe na vrata ako si rekao da ćeš doći, ne dođeš. Šta si ti lajkao? Šta si ti rekao da ćeš doći pička ti materi? Tačno je da manje ljudi dolazi na svirke, ali ja mislim da nikad se na svirke nije išlo sad da ti dođe par hiljada na svirku, bilo kako, znači uvek je bilo tu 100-tinjak do 200-300 ljudi. Ja ne znam, ako bi sad uspeo, ako bi rekao, svirka je takva i takva, ma ne mora ništa ni da se plati, ni ovo, ni ono, delimo i karte i ne znam ti, ni ja ne znam da bi uspeo 3 benda da nakupim. Ne zato što je nekom ide ispod časti svire, što zato što ih nema. Nema ih, prosto tako su nestali, izvalili su da je bolje zgutati se, otrčati na neku žurkicu, izđipati se, oznojati se i šta tebi je to suština života. Sad koliko sam skontao, pojavljuju se bendovi, međutim ne pamtim ih toliko, budem na svirci, nešto me oduševi, nešto ne, ali nekako se ne iscimam više. Ništa, ko se sledeći ženi, zovite nas, mislim, mi smo potpuno raspoloženi za saradnju. Tentacle Wizard. Ne mora mlada čak i da nosi crvenčanice. Tentacle Wizard, svadbe i sahrane. Naglasak na sahrane. Džajili Buna danima piva u Zrenjaninu, mi smo iz Žablja otišli tamo stopom i vratili smo se peške. Peške smo došli iz Zrenjanina do Žablja. Ujutru, u 4 ujutru, pijani, išli smo peške, razumeš? Danas neko mrzi ga da se dovuče sa Novog Naselja do centra na svirku, razumeš, busom ili taksijem. Ja sam uti sebe, recimo, slušam neki bend, evo sad sam bio na koncertu, bio sam na Klaču u Zagrebu, ali sam sam sebi ukvario doživljaj, samim tim što sam ih gledao milion puta na YouTube. Razumiješ, i on tamo i već znaš šta očekujem od benda. Razumiješ, ono kao, brate, imam osjećaj da ih posmržam kroz ekran, otprilike, razumiješ, znaš, ono kao. Mislim da internet dovede do toga da se demistifikuje puno stvari. Znaš, nema više, dođe neko i kaže, ne znaš ti kad su Misfici 83. svirali na Mašincu i onda ti kao, ne seri, Misfici 83. svirali, Kurac svirali malo sutra. Znaš, ali tad si mogao, tad je bilo više prostora za baronisanje. Znaš, mislim da je internet, taj prostor za baronisanje sve, malo ga je prizemljio, obrisao mu te pikove. Zašto više nije ni toliko popularna rock muzika i to zato što je sad postalo sve to, znači i rock bendovi se trude da naprave sve to da bude savršeno, pop koji u svemu drugom, znači, a sad spomenuo si Gansi. Gansi nisu, njih baš bilo briga na to šta će drugi da kažu, šta drugi misle. Njima je dolazio Paul Stanley iz Kissa, hteo da im bude producent, da on to izmeni, da to bude drugačije. Oni nisu hteli, oni su rekli mi sviramo tako i to je to. I ja mislim da baš zbog toga su oni bili to što jesu. Svi ti bendovi, i Guns, i Nirvana, i sve, zato što su oni rekli pucan, kurac, šta vi kažete, mi radimo to kako mi hoćemo i tako će to biti i to se ljudima onda i svidjelo jer je bilo nekako iskreno. Nije bilo, ajde šta mislite kako da napravimo to da bude bolje, nego oni su to bukvalno radili onako kako su oni osjećali i baš zbog toga to je bilo toliki boom. Mi nismo muzičari nekog smisla, jer muzičari su ljudi kojima je muzika cilj. On će svirati sa ovim, onim, on će raditi ovo, ono, jer on voli da proizvodi i svira muziku.
Mi nikako, u stvari, mi nismo muzičari, jer muzika nama nije cilj, već sredstvo. Ne moraš da znaš da sviraš da bi pravio dobru muziku. True. Nema, ne znaš note, ne možeš da sviraš. Poda je svirao u Amsterdamu na ulici, imao je svoj show sa bubnjevima. I on je od kanti i upola napravio kante, ove na kantama je svirao i možda dalje ima i činelu. I on je s tim bubnjem pravio show na trgu. Posle tih kanti i tu su Japanci dolazili, slikali kao šta je ovo kante, šta ovaj radi čoveče. Ja prođem šeširom tamo, pokupim pare i obiđemo 3 trga, to je bio show super. Posle kad je nabavio bubanj koji je uvek želeo da kupi, to više nije bilo to nekako. Taj bubanj više, nije taj bubanj za tu ulicu i taj show nije to i ti Japanci vide bubanj koji svaki može sebi da priušti kući u stanu ako ima dovoljno velik stan da mu spaguje. Tako da, to je taj moment baš. Da bi ti bio autentičan, mislim da je to važno, da je to jedna možda najvažnijih stvari, to je da šta god radio i koliko god se oslanjao na nešto, tipa neko vreme, neku epohu, neki stil, nije ni važno, da se uvek i u svakom trenutku u tvojoj muzici osjeti duh vremena u kome radiš i u kome živiš. Kompozicije koje su napisane pre 500 godina i više. Znači nešto što je odavno napisano. I danas ljudi isto to sviraju, ali poenta je kako ti to sviraš. Poenta je da li je tvoj thriller koji koristiš modern, savremen ili nije. Tvoja interpretacija mora biti u duhu vremena, čak i kad to radiš. Živeti za muziku, ne od muzike. Kogod je teo da živi od muzike, to je ta glupa logika. Volim seks, pa bi teo da budem prostitutka. Ne, ja volim muziku. Eto, kraj priče. Možemo samo Matež da dokumentujemo. U tom smislu, da sad kao ako se priča kao šta, kako su snimali Beatlesi, ovo može da se ispriča, je li tako? Ne može da se ispriča u pičku kako je njemu, odakle, zašta, baš to, to ne postoji, je li tako? Znači, to ne može da se dokumentuje, a onda, pošto stoji samo ova vrsta informacije, je li tako? Onda, u stvari, ljudi se zakače za to i onda misle da kao sad mi to savladamo, pa smo onda i mi to, razumeš? Stvar koja, u stvari, je što čini Beatlesima ili bilo koga od tih, je nešto sasvim drugo, nema veze s ovim pičkom. Mislim toga, znači, kao se hoće da bude kao Gilmour, pa koje pedale, pa koji kabel, pa koje trzalica, pa koji jebate, pa za budalasanje, razumiješ? To ja ne znam da li postoji, znaš, kao takva, znaš, kao škola muzička, recimo, gde se to uči, nego je ono kao, znaš, učiš matiš kako se svira, kako, što je okej, jer posle oni, znaš, kao postanu, ali taj deo je jebiga mnogo važan, a ja se nisam susreo sa ono kao ustanovom gde to postoji, jebiga. To je ona kao, pazi, a to je najvažnije po meni, je li tako? A pazi, to ne postoji, čekaj, o čemu pričamo, jebate. Da nije bilo te muzike, ne bi znao ni tebe, ne bi upoznao ni gomilu toliko ljudi, ne bi imao ovako oblikovan život za koji mislim da je bolji nego da sam otišao u nekom drugom pravcu. Toliko nas vozi ta muzika da je to neverovatno. Mislim da ni sami nemamo taj feeling koliko nas je to spojilo. I mislim da je muzika kriva za sve. Za sve što radimo u životu i sve ono... Treba da čutimo, pokrijemo se ušima, budemo srećni i dokle god možemo da stojimo da idemo na te koncerte. Bez obzira da li sviraju klinci ili mi matorci. Kako smo nekad davali šansu novim bendovima i mi bili klinci, tako bi to volao da ide i dalje. Nadam se da će tako i biti. Mislim treba da krljamo i dalje. Tako je glavno to, znaš. I da se možda mnogo ne objašnjavamo.
Razmazala mi se šminka u pičku vatru.